Dobro veče i dobrodošli u drugu epizodu audicija za IDJ Show. Prošle nedelje novi kandidati stali su ispred Teodore Džeferović i njenog tima. Večeras će novi kandidati stati i ispred Relje Popovića i njegove producentske ekipe. Počinjemo! Još dve epizode je ostalo do velikog studija gde se nalazi Oktagon Bina na kojoj će se takmičiti najbolji kandidati. Vreme je da čujemo Reljinu životnu priču, a nakon toga ulazimo u studio za audicije. IDJ Show. Sve ima svoj početak. Bez, tuga, bol. Ja sam krenuo odatle. Lagao bih ako bih rekao da od starta nisam video da moja priča drugačija. I da nema ko da ispriča sem mene. Tako to ide. Papir, beat, mikrofon, studio. Na kraju sve završi na traci. Nisam razmišljao o parama, o slavi. Iako mnogi kad me vide danas, vide samo to. To je samo refleks uspeha, a ne zvezda koju sam pratio. Moju priču uglavnom znaju. Novi Beograd, paviljoni, snovi sa betona o nekom boljem životu. Kad si tako daleko od snova, lako je da te ubede da je sve nemoguće. Padao sam, bio sam na korak da im poveram. Ali ono što daš u tim trenucima te definiše kakav si igrač. Često nisam imao ni dinar, a ovaj biznis, kao i svaki, traži da ulažeš. Zato sam morao da uložim celog sebe. Danas su sve te stvari mnogo drugačije. Svakim uspehom pravim veći profit. Gledam da svi oko mene žive bolje. To mi je motiv da što više ljudi povučem za sobom. Ipak to ne znači da je danas lako. Svaki dan je novi izazov. Ne plašim se da rizikujem, jer nekad moraš da budeš taj koji će da uzme loptu u poslednjoj sekundi i dođe do pobjede. Sećam se, klinac. Uzimam burazirove CD-ove, preslušavam Eminema, Mos Defa, Ruce, razmišljam šta može da se sample. Izlazim napolje, šetam po kraju i svuda čujem moju pesmu. Dok sam se okrenuo, već smo na putu oko sveta. I tu istu pesmu izvodimo pred punom halom na drugom kontinentu. Svakim potezom se obara neki novi rekord. Posećenosti, slušanja, gledanja, svega onoga što opisuje sam vrh. A mi smo želeli da podignemo scenu na viši nivo, i zvučno, i vizualno. Kada su sva svetla bila uperena ka nama, kraj. Ja, sam, opet na početku. Opet neki novi izazovi, drugi put i možda još veći rizik. Jer sada se očekuje da moram da uspijem. I svi znamo kako se ta priča nastavila. Naravno, ne uzimam sve zasluge na sebe. Uvijek sam imao svoj tim, svoj krug ljudi kojima verujem, koji uvijek tu uz mene. Jer malo ko je stvarno srećen kad si gore, a spreman da bude tu kad se sve okrene protiv tebe. Svetla su i dalje uperena prema meni. Prati se svaki moj korak. A ja i dalje pratim snove klinca koji je verovao u nemoguće. Apsolutno sam spreman i jedva čekam da budem deo IDJ Showa. Jedva čekam da upoznam moje kandidate i potrudit ću se i da ću sve od sebe da baš moji kandidati budu najbolji. Što imaš veći talent, imaš i veću odgovornost prema tom talentu. Tako da u tom smislu samo će me ljutiti ako neko svoj talent ne koristi dovoljno. I potencirat ću na tome da što je neko talentovaniji, taj mora više da radi. Biću strog prema onima koji se prema svom talentu ophode neodgovorno.
Nikada, ali apsolutno nikada ne radim stvari na pola, tako i u ovom šovu ću dati sve od sebe, da dam svoj maksimum mojim kandidatima, ali ću isto tako tražiti od njih da daju svoj maksimum i da zajedno to pokidamo, razvalimo. Ja jako volim da se takmičim i jako cenim Teodoru i Darka, ali ću dati sve od sebe da moj kandidat bude najbolji da pobedi. Večeras je druga audicija za IDJ Show. Naši kandidati staće ispred Relje Popovića i njegovog tima. A u njegovom timu večeras su Ivan Obradović i Đorđe Đorđević, poznati producenti koji već dugo rade sa Reljom. Dobroveče svima i dobrodošli u IDJ Show. Zdravo Danice, prelepo je da ste večeras. Hvala, hvala vam puno. Kako ste, da li ima treme? Pa malo pozitivne treme nekako i ono nam je svima prvi put, tako da još čekamo da vidimo. Pozitivno. Šta nas čeka? Teodora je na prošloj audiciji imala vrlo težak zadatak, ali je izabrala najbolje kandidate. Kako ćete vi večeras pronaći one najbolje? Šta ćete to tražiti? Ne znam, nekako ceo život sve radimo po osjećaju, barem ja, tako da... Pokušat ćemo da sagledamo sve njihove vrline i mane i da pokušamo da izaberemo najbolje kandidate. I nemoj nikako da sumnjaš da ćemo mi nešto loše od Teodora izabrati, izabrat ćemo mi najbolje. Ne sumnjam. Tako da. S obzirom da dugo radite zajedno, da li ste se u vašoj ekipi podelili ko je loš, a ko je dobar policajac? Da li postoji to kod vas? Svi smo loši. Šta smo? Svi smo loši. Nije taman posla, niko nije loš. I niko nije policajac. Nismo došli ali da budemo policajci. Ok, da li ste spremni da prva grupa izađe ispred vas? Da, vrlo. Ok, hajde da vidimo šta se dešava u Green Roomu, tamo je Vaj, pa da proverimo kakva je atmosfera tamo. IDJ Show. Dobroveče Danice, evo nalazimo se u Green Roomu sa novom ekipom, koja jedva čeka i jako su nestrpljivi da izađu pred novog IDJ coacha. Kako se ti zoveš, odakle si? Maša iz Beograda. Kako si, Maša? Odlično. Jel ima treme, jel ima? Malo pozitivne treme, ali bit će to sve kako treba. Pozitivne treme, ja. Ono kao, znači bitno ti je to što si ovde. Jako. Dobro, a ti, odakle si ti? Iz Švajcarske. Čekaj, da bi mogla da mi središ neke papire ili... Vidjet ćemo to posle. Možeš da mi središ neke? Ne bi bilo loše, znaš, kao da i ja postanem među ono internacionalne. Da, vidjet ćemo. Kako si ti osjećaš, ili ima neke frke? Ima frke samo kad ti priđem bliže. O, ljudi, jel osjećate ono što ja osjećam ovde sada? Možete da osjetite to preko kamere, preko TV-a? Pozitivnu tremu, naravno. Odakle si? Iz Novog Sada. Kako se zoveš? Smiljana. Smiljana? Da. Ili Smiljana? Smiljana, Smiljana. Jel ćeš ti da dobiješ na ime ili na talenat? No i na jedno i na drugo. A koje je umetničko ime? Smiljana? Zadržat ćemo tu tajnu. Zadržat ćemo tu? Zadržat ćemo. A meni bi bilo cool Smiljana. Nisi cool. Nisi, onda nisi cool. Odakle si ti? Ja sam iz Zemuna, zovem se Albert Periša, imam 20 godina i imam tremu, ali jedva čekam da nastupam. Mislim da ću prebroditi to i uspeti. Ali ja ne verujem da neko iz Munze može da ima tremu, brate, svi su ludi. Pa, imam malo, ali osjećaju se vatrice. Osjećaju se ono galeptirići, ono naš kao... Ljudi, jel ste spremni? Da. Ajmo, želim vam stvarno puno sreći da iskidate tamo. Hoćemo. Ajmo. Hoćemo grupu broj 1? Može. Idemo grupa 1. Ajmo, ko je najviše opušten? Ko se osjeća onako najlagodnije? Imam tremu, ali jedva čekam da nastupam. Rekli su mi više ljudi da imam talenta, da sam darovan za to, da idem i da okušam svoju sreću. Hej, vidi, malo preše taki, trsi guzu gore dole kao Kawasaki. Tako je bre, ajde bre! Jaki opijati, nadera na kućku zove Melatino papi. Mami, mami, stiguje tsunami, vrela riba potu kao Miami. Baš me mami, mala kad smo sami, priči bliže bebu, znaš da polje je u tami. Da, to mi radi, da, to mi radim, sipaj mi Bacardi, voza me korari. Tako je bre! Da, to me pali, da, to me pali, kada me še guzom svakom diže adrenalin. Da, to mi radi, da, to mi radi, sipaj mi Bacardi, voza me korari. Da, to me pali, da, to me pali, kada meša guzom svakom diže adrenalin. Jer ovo je Balkan, svaka guza noća trese se. Poslušaj sada, ritam dok te pokreće. Kada konkurencija u pitanju, nemam konkurenciju prema drugim kandidatima. Ko što vidim sebe, vidim i druge, tako ono, ne znam realno šta da kažem. Iskreno, respektujem što si izašao tu prvi pre svih. Hvala. Što si izašao da probiješ tremu.
Vidao sam na početku da te kao to malo šta god koči, ali si se opustio, imaš dobar vibe, imaš dobru energiju. Hvala. Pa dobro, imalo bi s njim šta da se radi. Ja te obožavam, brate, iskreno, ali ti si mi najbolji od svih. I Rasta, brate. Jel misliš da će to da ti pomogne da prođeš? Pa ne, nije, meni je nebitno to, bitno je samo da sam učestvovao. IDJ Show. Ja sam Maša Bojanić, dolazim iz Beograda, imam 21 godinu. I to je to. Šta će da mi pevaš? Ana Mošulović, Nekad neko. Okej. Okay. To mi je poznata pesma. I meni isto. Da nisi možda pisao? Piše jako davno, jako volim. Da, znaš ko je pisao? Elitni odredi su radili. Jeste, jedan lik iz Elitni odredi. Ko je Elitni odredi? Jedan lik. Pa pevam pesmu koju je Relja napisao, iskreno, zbog toga jeste najveća trema. Ne znam da li ćemo se dopasti. Nekad sedim sama, čekam sreću, kažu neće ona nas. Teše me, kažu korača za nama. Tako beži mi dan za dan, jako lutka tkana. Čekam dan da svane, okrećam se, sve je isto. Kad čekam bol da svane, mislim jaka sam toliko. Ustajem kad tonem ja, nema niko. Sama sam na svome znam. Ja sam bukvalno jutro sustala iz kreveta i bila u fazonu. Oh, pa ja idem da pevam. Znači, nikakva spremanja, ništa, bukvalno samo sam došla, ono, i to je to. Može bez matrice. Može, naravno. Baš sam se pogubila. Može, naravno. Ja bi se pogubio da je prvi pod matrica. Samo se opusti, ajde čujemo bez matrice tu ili šta god ti se peva. Samo se opusti. Kad sedim sama, čekam sreću, kažu neće ona nas. Teše me, kažu korača za nama. Tako beži mi dan za dan, jako lutka tkana. Suzom anđela bez krila, živim bajku, čekam princa. Još od kad sam dete bila. Kako vam se čini? Pa ima lepo boju glasa. Ima da, imaš lepo boju glasa, malo te trema pojela. Pojela me, ali što ali, radi, mora. To je lagano. Početak je težak. Je. Zadovoljna nisam 100%, nisam čak ni 50, jer ja znam da mogu mnogo više, ali prosto eto, to je taj neki prvi utisak, prvi izlazak na binu, prosto tako da eto. IDJ Show. Ćemo dalje? Ja se zovem Smiljana Nina Vukov, imam 23 godine. Ni ja ne mogu setim kad mi pitu koliko imam godina. Sad sam napunila 23, pa i dalje onako sam malo. Za čime se poistovećuješ ovako? Pa, generalno volim svu vrstu muzike. Naprimer, stil koji gradi IDJ mi je skroz full. Ali to je poprilično široko. Širok je spektar, naravno, ali mislim da ima neku nit koja je povezuje. Naprimer, ne znam, odrasla sam u etno muzici, završila sam srednju muzičku školu, ali volim ove modernu muziku. Prosto ne bih se vezivala za određeni stil. Ne želim nikad, imam prevelike očekivanja za nešto ove što radim. Ali opet kad ne bih imala cilj, onda koja je poenta takmičenja? Verovala sam jednom u heroje, bila sam na tebe slaba. Vjerovala sam jednom u nas dvoje, možda vjerujem i sada. Tvoje ruke sad mi odnose, ovo malo nade optimizma. Vjerovala sam ljubav da postoji, zbog nje više nisam čista. Uvijek možeš me potražiti, negdje ispod ovih ruina. Tu se duša ne da daviti i bez zraka bit će živa. Uvijek možeš me potražiti, kad nas bliži ta daljina. Naša tijela bit će spojena i kad mi srce migrira. Moji prvi utisci su mnogo, mnogo bolje nego što sam inače iščekivala. Baš sam zadovoljna. Mm-hmm. Thank you. Pa, razmatrat ćemo. You're welcome. Thank you. IDJ Show. Ćao. Kako se zoveš? Julija. Zdravo, Julija. Koliko imaš godina, Julija? 20. 20. Odakle dolaziš? Iz Švajcarske. Koji grad? Rada? Pa, Argao je to, ali blizini Ciriha, uglavnom. Na sceni ću da pokušam da pokažem svoju vrcavost. Naravno, ako se ne budem ukočila. Ajmo na pevanje, hoćemo? Pokušat ćemo, ajde. Ajde da pokušamo, ajde. Izvoli. Ove noći šutam, izvuda klubom lutam i već na pola puta me steže neka ruka. Na sceni sam se ukočila zbog treme, ali inače nisam takva.
tu je, kažem, pojela me ta trema. Za njim luda, crna orhideja mu na vratu miriše, dok mi šapuće na uvo da mu broj moj zapišem. Mislim da nisam izabrala baš najbolje pesme koje bi ja mogla najbolje da izvedem. Dobro, tebe najviše pojela trema, ali nam je, ono, možemo da čujemo šta imaš, šta nosiš, tako da... Lagano, cool. Bili ste super. Razmatrat ćemo dalje, pa će neko od vas dobiti poziv da se vidimo. Hvala vam. Nadam se da vam nije bilo neprijatno sa nama. Hvala vam puno. Hvala. Ćao, ljudi. Ćao, ljudi. Ajde, DJ Show. A sada sam ja u Green Roomu i to sa četvoro vrlo talentovanih ljudi koji će uskoro izaći ispred Relje Popovića i njegovog tima. Pa hajde da proverimo kako se osjećaju. Recite mi, da li imate tremu? Kakav je osjećaj? Pa iskreno ja nemam tremu, nekako opuštena atmosfera i mislim da je super ovdje. Drago mi je, kako se ti osjećaš? Također, samo jednostavno trenutno imam previše energije i samo želim da tu energiju usmerim u pravom pravcu. Što pre da izađeš na scenu, momci? I ja jedva čekam bukvalno da izađem na scenu, tako da trema je zanemarljiva. Idem što tu padam u riječ. Imam sasvim pozitivnu tremu, ali imam mnogo energije i jedva čekam da izađem pred žiri. Drago mi je kada čujem da je grupa ovakva. Ono što me dalje zanima jeste, ko je od vas najdalje od kuće? Pa mislim da sam ja. Ti? Ja dolazim iz Njemačke, iz Hanovera i poprilično je daleko, samo je to što sam došla. Da li si došla avionom? To sam htjela da pitam. Ok, ono što me dalje zanima jeste da li izlazite sa autorskim pesmama ili sa svojim? Autorski. Ja izlazim također sa autorskom pesmom. Ja od elitnih pjevam alkohola liter. Čini mi se da je ovo jedna vrlo zanimljiva grupa i mislim da ćete pokidati ispred žirija, tako da izvolite na stage. Ajde, DJ Show. Zdravo, zdravo ljudi. Nešto ste stidljivi. Kako ste? Odlično. Zdravo. Dobro je, dobro je. Ja sam super, tremu nemam, ali imam previše energije, tako nemaš da se nadam da ću usmeriti. Ajde, imaš previše pravcu. Energije, izvoli. Može? Ajde, da pokidaš. Kako se zoveš? Ja sam Ana Gerza Milosavljević. Odakle dolaziš? Bez treme. Rodom sam iz Bora, a dolazim iz Beograda. Dobro. Živim godinama, tako da. Kidanje, šta pevaš? U redu. Pevam pesmu od Teodore Džekojerović, Trezna. Iskreno mislim da bih mogla da sigurno uđem u top 12. Trezna, osjećam na koža mi je tesna. Tužno zvučim kao ova pesma. Preko noći postala sam svesna da bez tebe ne znam. Trezna, osjećam da mamurna se budim, kao da bih mogla da poludim. Stegnem zube i ućutim, ko da razum gubi. Nešto bih izdvojila što mi izdvoje od takmičara jeste energija, definitivno. Samo treba neko da radi sa mnom i da to usmeri u dobrom pravcu i to je to. Trezna, osjećam na koža mi je tesna, tužno zvučim kao ova pesma. Preko noći postala sam svesna da bez tebe ne znam. Trezna, osjećam da mamurna se budi, kao da bih mogla da poludim. Stegnem zube i ućutim, ko da razum gubim. Okej. Dobro, ti si baš rešena da pokidaš, jel' tako? Pa, znam zašto sam došla. Dobro, to se vidi. Mislim, ja retko kad znam šta hoću, ali vrlo dobro znam šta neću, tako da. Dobro, strava, to se vidi. Strava je taj stav, strava je ta energija. A zašto misliš da si ti nova IDJ zvezda? Stvarno se krećem u krugu tih nekih kao poznatih ljudi i vidjela sam stvarno dosta svega i smatram da sam stvarno spremna da trpim taj pritisak i sve to što se tiče ovoga. Vidim da ono, gori iz tebe energija, pokazala si nam dovoljno, bila si super, hvala. To je to, znači ništa više ne pa... ništa više, ne mora. Ja sam možda spremila, ali dobro. Opušteno, bila si dobro, ima vremena. Vidimo se, valjda, hvala. Vidimo. Što se tiče ostalih kandidata, iskreno, moje mišljenje, ja uopšte nisam zadovoljna, ja sam bila najbolja tamo i to jeste tako. IDJ Show. Ćao, brate. Ćao. Kako se zoveš? Igor Miletović iz Nikšića. Strava. Styling, ko je radio? Ja sam radio, osmislio sa babom. Radili na stylingu, osmislili, ona sašila. Pozdrav za babu. Kidanje, moramo pozdravimo babu. Ovakav si ti manje više uvek. Ovo sam ja generalno kad idem do prodavnice i kad idem... I šta kaže porodica na to? Pa oni su uglavnom šokirani. Sem babe, baba podržava. Baba podržava sve, baba uvijek. Živela baba. Ostali su šokirani uglavnom mojim stylinzima. Ajde da imamo, da ćemo mi da budemo šokirani. Da pjevam vašu pjesmu, koju se delitnih odreda i Nikoli, Alkohola liter. Ajde. Ovo je moje prvo javno pojavljivanje i spreman sam da dam svoj maksimum. Ćao mala,
kako to radiš kukovima. I svakog dana viđam te po drugim klubovima. Ti si s drugaricama, ja sam tu sa drugovima. I pola gleda... Ja sebe vidim u ovom poslu, što mislim da je najbitnije. Sam joj čao, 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 zdravo. Ima lice anđela, a u duši đavo. Rekao sam joj čao, mala, jel se znamo? I ovih dana zbog tebe nisam spavo. Ajmo. Pitaju te sad o meni, a ti se danima pitaš s kim se to noćima trezniš i što ti nisi bitna. Mislim da sam pevala bolje od Igora. Objektivno, repovanje ti je klimavo. Da, možeš ovo drugu pesmu, ajde, što si izabrao u manijaku. Ajde nam otpevaj nešto. Bebe, pa ni samo napravi mi haos da odemo do stana i ne izlazimo dana dva. Tebi želim baš to što mi radi strašno. Znali smo od starta da izgoreć ćemo kata. Okej, okay. Brat, reći ću ti nešto iskreno. Znači, imaš energiju, kreativan si dečko i vidi se da si dobar. Hvala. Pevanje i bilo šta vokalno nije za tebe, ali ovo ostalo, tu ima nešto. Znači, ti imaš nešto. Ali, ovo nije to. Đole je dosta strog, ali možda je iskren. Da si blistao, nisi blistao, vežbaj, rokaj. I ako ti se ovo radi, ne odustaj. I onda se vidimo sledeće godine. Komentari žirija mi nisu zasmetali, sve je bilo onako iskreno. Nekako ja počeo polazim od sebe uvijek i da radim na sebi. Tako da shvatam na pravi način kritike i komentare. Ja se zovem Nikolija Jefić. Kako se zoveš? Nikolija. O, lepo ime. imam 18 godina i dolazim iz Njemačke, iz Hanovera. Da, ja ću se truditi da budem objektivan sa obzirom na tvoje ime. Odlučila sam da se prijavim za ovo takmičenje jer smatram da je došlo mojih 5 minuta i da sam spremna da pokažem ono što mogu. Svaki sat, svaki sprat, ja sam brojala noćima ispred tvojih vrata plakala. I kad ljubav u tebi ne osjećam, ne dam ja na tebe moje. Pored pjevanja mislim da mogu da pružim to što sam, ajmo reći, u moru istih pjevača, malo drugačija. Imam neki svoj fazon, pa eto, nadam se da je to dobro. Ja u tebi sve sam našla, moj si, moj savršen greneću. Ne želim da stanem, ja bi da zagrlim te, a ti bi da odeš odavde. Pa ne mogu da kažem da sam bila najbolja, ali ima stvarno kandidata koji su sa mnom bili okej. Mislim da se danas konkretno traži još mnogo više toga od pjevanja, tako da je svako bio poseban na svoj način. Kako si zadovoljna, kako si pevala? Teška pesma. Moglo je bolje, ali me malo i trema obuzela i sve. Dobro. Od 1 do 10, kako si zadovoljna? 8. Tu negde ga i ja osjećam. Sve negde na mestu. Ne mogu da kažem da sam pomeren sada ni na previše dobro, ni na previše loše. Tu sam negde u sredini. Voleo bi da vidim dalje šta može da se desi, ali to je to. Ali hvala, bila si strava. Hvala. Kada bih mogla da biram mentora, mislim da bi to bio Darko Dimitrov, jer nekako se više slažem sa muzikom koju on pravi. IDJ Show. Da imam frizuru? Kidenje. Kako se zoveš? Zovem se Dejan Tatić, dolazim iz Banja Luke, dobro. 23 godine. Predstavit ću se sa svojom solo autorskom pjesmom pod nazivom Kolekcionar. Nedavno, prije dvije i po godine, sam saznao da imam zaista velik talenat za pisanje tekstova i komponovanja, tako da sam se ja tome veoma posvijetio. Uloga glavna u tvome filmu, dugo sam, a to nije u tvom stilu. Tokom takmičenja mislim da može da se desi da se zaljubim, ništa nije isključeno, vidit ćemo sve naravno, sve opcije su moguće. Bili smo pravi, ali u pogrešno vrijeme, poluživo srce još za tobom vene, ti tako hladna duša, ti poput stjene, ja u sebi korim tugu krijem dok za tobom čeznem. Mislim da će žiri... Ja se bar nadam da će pozitivno da reaguje na moju autorsku pjesmu, zato što mogu da kažem da sam siguran u njen kvalitet. Kolekcionar srca zlobna, oduzimaš duše, jako mornar sam bez broda, dok njena bura puše.
baš sam srećan, pogotovo što sam pred Reljom nastupao, jer inače je on moj idol, da kažem čak i od malih nogu. A što ti misliš da si nova IDG zvezda? Ali jednostavno mislim da imam to nešto i mislim da mojih 5 minuta tek treba da dođe. Dobro, pozdrav svima. Veliko hvala. Hvala vama i bili ste strava. IDG show. Tebi si još peva, a? A? Dobro je kad neko ima ovoliko energije. Ti bi koncert držala. Da. Vidi, on je mnogo razmišljao o tome kako će se obuče. Ja sam zato stilist uzela i sve sam sredila. Stilista ti nije dobar. Joj, nemoj tako, to je od tvojih kolega stilistkinja, ali neću sada pričati o tome. Nije se potrudio, kogo daje. IDG show. Jel vas odugo neko? Niko, a? Jedino Ana. Ajmo dalje. I evo nas opet u Green Roomu sa takmičarima. Ne mogu da ne primetim, moram tako da se izrazim njegov izgled i morat ću njega odmah prvo da pitam, ko je danas tvoje tajno oružje za tvoj izgled? Odnosno, tvoje tajno oružje, ko je? Evidentno grmim, tako da... Pa ti se vidi i po faci koliko grmiš, ali da? Apsolutno, tako da sa očeva više oružje. A što tvoje prirodne oči? Pogledaj, vidite, pogledajte oči kako su mu nenormalno zanimljive. Lude. Odakle si? Iz Podgorice. Možda nam se predstaviš, ja sam odmah krenuo na tvoj izgled. Petar Ričić, imam 20 godina, bavim se face, body, artom, plesom, glumom i pjevanjem. Ovo je showman u najavi, već je ono uplašio sve ostale takmičare. Okej, bilo mi je jako drago. Tako već. Kako se ti zoveš? Angelina Knežević. Odakle si, Angelina? Iz Zemuna, imam 15 godina. Imaš malo trebu? Ne. Čuj, malo ti drkti glas. Malo, onako. Za sad ne još. Sigurno. Mislim, čim si iz Zemuna, kapiram da i ono prethodni čovjek iz Zemuna je bio... Ja ću da izađem tamo i da pokidam. To je to. Okej. A ovo je prva dama koja je skoro moje visine, tako da... Štikle. Štikle. Koja je to veličina? Ne znam. Odakle si? Živim u Švedskoj. Živiš u Švedskoj? Zovem se Ermina Hajdarević i imam 26 godina. 26 godina? Da. I jel se plašiš malo, kao ti frk? Pa znaš da, hoću biti iskrena, plašim se, imam adrenalina, tresem se, ali sam toliko spremna za ovo i jedva čekam. Jel ćeš da osvojiš ljude svojim glasom ili izgledom? Pa, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Odakle si ti? Ja dolazim iz Niša i zovem se Simonida i imam 30 godina. I kako se osjećaš, Simonida? Pa, ne znam, čudno. Ja mislim da je ona najdalje od kuće, ali isto i Niš nije toliko blizu. Jesi stigla jutros ovde? Ja živim u Beogradu. A živiš u Beogradu? Već dugo. Studiraš ovde? Ne studiram. A pevaš? Pevam, da, bavim se pevanjem. Jako mi je drago, ja mislim da ćeš zapravo da pobediš samo zato što isto odišeš neverovatnom energijom. I sad idemo mi do studija da vidimo šta će ova grupa da uradi, a ja mislim da su već dosta uradili ovde i vidite koliko su samouvereni. Ajmo, idemo. Ja se zovem Ermina Hajdarević i imam 26 godina i došla sam iz Švedske. Ja vidim sebe u finalu i spremna sam. Vježbala sam, napisala sam svoju pjesmu i jedva čekam da vam otpjevam. Okej, ajmo da čujem. Izvolim. Jel? Moja nada, bila da smo sretni tada, a ti si sada, jedini mi ostao mana. Saka prošlo je, sve ono najteže, opet zvao bi me da mi dušu pokriješ. Svim što imaš, moja krila je, su tvoja bila, sad lete nadalje. Relja zna da je i on nekad tu bio gdje imaš tremu i gdje te ljudi osuđuju. A opet, ti si zora što me budi, ti si da što mi ulazi u grudi, sve za trendva ko da ludim, a se trudim da ne gubim svim što imaš, moja krila je su tvoja bila sa letom. Seci! Ona dalje! Strava! Bravo! Ovo je razlog zašto ovaj show postoji. Znači da se predstave ljudi koji imaju talenta za svašta nešto. Da, ovo je dosta potentno, dosta dobro što se mene tiče. Ja ne moram ništa više ni da čujem ni da vidim. Došla si spremna. Da, htjela sam da pokažem. Naravno da je rizik uzeti svoju pjesmu, ali htjela sam baš to da
pokažem što ste sad... Tamo gdje nema rizika, nema ničega. Nema uspeha bez rizika. Tako je. Bravo što si rizikovala i mislim će se isplatiti. Zaliječila sam svoje srce, jeste, pa sve u redu sad, sad sam sretna. IDJ Show. Kako se zoveš? Petar Ričević, imam 20 godina, dolazim iz Podgorice, bavim se pjevanjem, face body artom, plesom i glumom. Ču, a šta ćeš da pevaš? Bukovi od Emine Jahović. Zanimljiva pesma. Styling, da. Ajmo pevanje. Smatram da sam konkurenciju plašio izgradom, zato što u show biznisu je nešto što se zove paket, neko ko izgleda, ko zna da se ponaša na sceni i ko pjeva, smatram da posjedujem potencijal za svo troje. Dobro mi je ovdje, u gradu duhova, ne treba da glumim, da sam 100 puta umrla. Dušmani, ja nemam s kime da vas počastim. Radujte se što ni osmijeh ne mogu da osjetim. Svoje izvođenje bih ocijenio od 1 do 10 sa brojem 7. Da me raznesu na sitne komade i da me dijele sa kumovima. Ja volim samo kad ljubav je bol, sama im najgori serviram stol. S mojim vukovima. Dobro mi je ovdje. IDJ Show. Nešto si sigurno htjela da nam poručiš tim celim svojim vizualnim make-upom, identitetom, šta? Pa konkretno to da kao neko ko je mlad i koji iz Crne Gore, ko je muško, ujedno radi face body arts, filmsku i scensku šminku, mogu da se pojavim pred kamerom i da njegujem to nešto kod sebi i dajem koracima multimedijalne karijere. Ok, misliš da razbijaš stereotipe? Apsolutno. To je u redu. Strava, cool, hvala ti. Hvala vam. IDJ Show. Ja sam Angelina Knežević. Dobro. I imam 15 godina. Zdravo, Angelina. 15 godina. Da. Dobro, bit ćemo vrlo nežni. Pobjegli iz škole. Da, danas da. Jel ćeš dobiti opravdanje ili mora i DJ da piše? Pa, mama i tata pravdaju. Ali, ono, kvarno. Šta pevaš? Gledaj mene. Da gledaj mene. Ima. Ajmo, gledamo tebe. To što me razlikuje od ostalih kandidata je to što nešto što neće očekivati, što neće moći da očekuju od mene. A ja ću im baš to pokazati kad najmanje misle. Imao sam deja vu. Karena crna mat, na ruci zlatni sat, kajla mi steže vrat, leđa mi čuva brat. Koduna mutan si i ti dvojci, što reže kad se neko tebi malo približi. Mene nikad nije odbila ni jedna, od kad si ušla samo tebe gledam. Sijaš ko dijamant među cirkonima, noćas mala ideš kući, mama takvi kao ja. Ne idu raj, šta ću tamo ja kad pored sebe imam anđela. Planirala sam da doprinesem ono što zapravo i jesam, taj talenat i nešto možda mistično, što nešto što traje, ali svaki put se otkriješ nešto novo. Gledaj mene dok ti tako igram, dok ti tako igram, baš je mene briga. Šta će reći ova ona riba? To je cool. Dobro, intonativno dosta neprecizno. Da, ajde na suvo. Mogu na suvo isto? Ma da. Jo. Dobro, izlačim to nisko. Ajde čujemo da to nisko. Isto u pesmu. Ajde nisko. Karena crna mat, na ruci zlatni sat, kajla mi steže vrat, leđa mi čuva brat. Koduna mutan si i ti tvoji psi, što reže kad se neko tebi malo približi. Mene nikad nije odbila ni jedna, od kad si ušla samo tebe gledam. Sijaš ko dijamant među cirkonima, noćas mala ideš kući takvi kao ja. Okej, cool. Moraš u školu. Ima još prostora da se radi. Vidi, ima, meni se sviđa tvoja pojava, meni se sviđa kako izgledaš, na pevanju moraš da radiš. I vidimo se za godinu dana, je? A, možda i ranije. Prerano si ti to otpisao. Mislim da imam to što je potrebno da pobedim u ovom takmičenju, ali da sam još uvijek mlada možda. IDJ Show. Zdravo, zovem se Simonida, rođena sam u Nišu, živim u Beogradu. Imam 30 godina i bavim se muzikom. Iako sam najstariji u ekipi, najbolja sam. IDJ Show. Sijem kao milion. Šta si to sad učinio? I direktnu linijom. Dođi po mene, budi moj. Da
da druge ne bi mirao, kad bi se kraj mene smirio. Moj si favorito i to i to tebi sve se oprašta. Volim te ali samo smanji, bar malo doživljaj. Moj si favorito i to i to nervni sistem pomeraš. Stani malo, bit će ti žao da ljubav oteraše. To nije sve bilo baš onako kako treba sa moje strane, ali okej, zadovoljna sam. Hvala, hvala tebi, hvala svima, bili ste strava, hvala na vremenu. Ovde u Green Roomu se osjeća neverovatna tenzija i ova grupa definitivno čeka da što pre izađe na scenu. Ali hajde da popričamo malo sa njima pre nego što oni odu na stage. Zdravo, hoćete nam se predstaviti, mada tebe već znamo. Da, evo, ja sam Marina Cvetković i jako sam uzbuđena zbog cele ove priče i jedva čekam da izađem na scenu. I da zapevaš? Da. Da li ste možda čuli već za Marinu, s obzirom da ona već ima svoju pesmu i to sa Anom Kokić? Da, ja sam skonorlan. Jel znate? Zna, skoro pa cijelo. Da li... Sa TikToka, jel? Da li možda to predstavlja pretnju za vas, s obzirom da je već u muzičkim vodama? Pa može samo da mi impone. Što si sa njom u grupi? Svaka čast, džentlmenski, nema šta. Svaka čast. Da li bi mogao neko od vas samo da pusti malo glas da otpeva njenu pesmu, da čujemo da li bolje zvučite od nje? Uf. Pa, hajde da vidimo ko je ta zvezda. Ko je ta zvezda, hajde, pokažite. Pustit ću damam. Definitivno da ova grupa ipak ima malo tremu, tako da hajde da vidimo kako će izvesti pesme koje su pripremili na stage-u i da čujemo naravno Lololo. IDJ Show. Šta te muči, brate moj? Izvoli. Hladan dan. I malo ćemo preko reda, izvoli. Ja sam Zoran Taroslovac, imam 21 godinu, dolazim iz Kikinde, bavim se muzikom. Kide ga, Buraz. Taroslovac, koristim taj ovaj... Mala crna kolumbijana, daj mi to vrti dupe ko uragan. Tama ten karamel, seksi mama. Šigdere, stresi mala. Mala crna kolumbijana, daj mi to vrti dupe ko uragan. Mala voli kad je prskan ko fontana. Tresi to svakog dana. Stani, zaustavi. Pokreni se bre brate, opusti se malo, daj matricu opet bre. Hoćeš ja da džuskam s tobom, šta ti? Ajde bre brate, repuješ ili šta radiš? Ajde bre. Ajde. Ajde bre. Šta si se stegao? Ajmo, Kolumbijana! Stegao sam se iskreno, stvarno ne znam ni ja zbog čega. Bilo mi je sve okej dok nisam kročio tamo na bin kad sam video svetla i sve. Onda tu sam se unervozio i onda je stvarno. Mala crna Kolumbijana. Još bre! Vrti tupe ko uragan. Ajde! Tama ten karamel, seksi mama. Šegdere, strsi mala. Mala crna Kolumbijana, daj mi to, vrti dupe ko uragan. Mala voli kad je prskan ko fontana. Tresi to svakog dana. Da, kaže, mala skupa kosa gusta. To je bad bitch, stav duge noge, grudi usta. Aha, bebe kaže mi me gusta. Nema priča samog seksu, otad kod mene je ušla. Ako fina mama mija, hladna kao Siberija. Vidimo se u finalu. Ovo, brate, pa dobro, bezobrazniji ti je tekst nego što si ti. Tri rime si ukro, taman ten, karamel. Čije to rima, brate? To, kog se sećam, unučio ovoj pesmi. Malo si se poslužio tuđim rimama, ali nisi loš. Mnogo si stegnut, brate, repuješ, opusti se. Šta, koja je ovaj bit? Zanimljiva ti je pesma, nemoj da kradeš rime, nije lepo. To rade neki drugi, isto nije lepo. Ali zanimljiva je pesma, malo se opustiš, malo promeniš styling, možda bude zanimljivo. Vidi, brate, ovde dolaze ljudi, pevaju tuđe pesme, ti pevaš svoju kao da je tuđa. IDJ Show. Tatjana Nevrečić, dolazim iz Beograda i imam 28 godina. Dobro. Zašto si se prijavila za IDJ Show? Pa ne znam, neki novi izazov, da pokušam. Nemam na svirkama tremu, to mi je, ali kažem kad treba da izađem pred nekim da kao ko me gleda i kaže, e, pokaži se, ja tu gotov. Moj si, moj melek, moj bolka. Gledam te sam, ko dete u poručinu. Pojela me trema. Dobro, to je normalno, svako pojede. Evo, daću producentima da pričaju kako si pevala, kako si zvučala. Pa korektno. Dobro, hvala. Hvala, bila si okej. IDJ Show. Nikola Savić. Odakle dolaziš? Iz Topole.
Šta pevaš, tuđe, svoje? Da, imam autorsku pesmu koju sam napisao pre 2 godine. Što pre 2? Pa, u tom trenutku sam bio inspirisan i eto. E, si izbacio negdje ili nisi? Ne, nijednu svoju pesmu nisam nigdje izbacio, čekao sam neki dobar trenutak za to i sad mislim da je dobar trenutak da predstavim to sve što sam pisao. Nije dobar, najbolji je, izvoljno. Ajde, počne. Ajmo. Mislim da imam to što je potrebno i nadam se da ću to uspjeti da pokažem. U stilu Relje Bobovića pišem ove rime sa nadom u sebi da nekad ganuću te time. Ti si bila moj put, moja zvezda vodilja. Nisam ljubav tražio, ali ona se dogodila. Nisam mogao da znam da sve će biti tako, a veruj mi, zbog tebe sam 500 puta plako. I možda sam i pička, ali ponosim se time. Priti mi dan danas kada spomenu ti ime. Pa postoji blaga trema zbog žirija, opet to je Relja, to zna se, svi znaju ko je Relja. Pretpostavljam da je ovo sve da ta osoba čuje. I delo mi do toga. Do toga je verovatno, ali tako? Zato je pesma od pre 2 godine, danas je izvodiš, a? Da, tako je. Je li dalje patiš za tom devojkom? Pa nije baš da pati, malo su se stvari promijenile na bolje, tako da kažem. Evo, ako ne postaneš IDJ zvezda, ja se nadam da će vas ova pesma bar pomiriti ovo tvoje pojavljivanje. Šta je tu, ima i ta sljedeća godina, a ako ne prođe malo... Ali dobro, bit će to sve u redu, kako je da je. IDJ Show. Zovem se Marina Cvetković. Ti si mi malo poznata. Možda sa TikToka. Moguće. I da, izvršću svoju pesmu. Izvoli. Heni me podržao kada sam se prijavila za ovaj show i ne bih dalje na tu temu. To je sve la via bella via bella. Meni sve na tugu miriše. Svi mi kažu da je život lep, kako li bez tebe živi se. Problem je u meni, ne u tebi, što ponovo ti slepo verujem. Novu laž u glavi mi okreni kad kažeš mi da sve u redu je. Šta ćeš opet s njom, lo, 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 lo. Ma opet s njom, čudija, divina velina ti ja. Od dima sam u suzama, ali tuga ta nevidljiva. Pa ne mogu da kažem da sam bila najbolja jer svi smo imali tremu, neka to odluči žiri. Hoćeš da te komentarišemo? Nisam očekivala da ću, bukvalno se tresem. Imam preveliku tremu. Ne. Inače imam nastupe, ali sad srce hoće da mi iskoči iz grudi. Kako nema teško. Potrebe, da, zato što super. Nema potrebe te komentarišem, vidjela si moju reakciju. Nastupaš? Da. Imaš svoju pesmu? Tako pevaš je. Super. Što ovaj show? Šta ti fali? Želim da postanem zvezda. Velika. Okej. Okay. Fair enough. Legitimno. I mislim da je ovo savršena prilika za to. IDJ Show. Čuj, dobro, devojka kida. Da, da, da. Da, da, ovo je savršeno, znači s njom svako može raditi. Samo nešto je meni tu kao enigma. Šta bi radili, koju muziku? Imaš, šta god? Imaš ideju kao šta bi pravio? Šta god. IDJ Show. Nakon faze audicije u kojoj sad trenutno nalazimo, najbolji kandidati čekat će ova velika oktagon bina i veliki studio. Rešili smo da vas povedemo na malu turu, da vidite i osetite kroz šta će prolaziti naši kandidati kroz kasnije faze takmičenja. I dalje su radovi u toku kao što možete da vidite, tako da nećemo da smetamo. Pre svakog nastupa oni će imati nedelju dana priprema, kako fizičkih, tako i mentalnih. Za početak. Duboka meditacija biće obavezna u pripremi za IDJ Show. Naravno da neće. Ono što ćemo zapravo raditi u ovim prostorijama jeste intervjuisati naše takmičare. Ispred ovog logora. Naši kandidati imaće priliku da ispričaju kako se osjećaju, koji su njihovi najveći strahovi, ali i glavni adut za pobedu. Ajde sada da zamislimo da smo na nekom drugom mestu. U epizodama audicije imali ste prilike da upoznate naš backstage, ali samo jedan deo. A ovdje će naši takmičari čekati svoj nastup i bodriti jedne za druge pred izlazak na veliku scenu. Ali do velike scene imaće igračke, kostimske i pevačke probe. Oh yeah! Ovo je mesto na kom će naši kandidati vežbati svoje koreografije. Na tačno ovom mestu gde se sada ja nalazim, takmičari će dobijati svoj final look pred sam izlazak na scenu. Od frizure, kostima
do šminke, ali pre nego što stignemo do ove faze, naši takmičari će provesti mnogo vremena na ovom mestu. Ovdje će zajedno sa koučevima i producentima vežbati pesme koje će izvoditi iz nedelje u nedelju. Jesi spreman? Spreman sam! Moj, moj, prsti, prsti, kize po njoj, prave melodije, pijem bitki na broj. Čim se završe audicije i žiri odabere top 24 kandidata, počinje borba za mesto u muzičkoj industriji. Sa 24 kandidata, taj spisak će žiri umanjiti na 12 i oni će proći sve ovo što ste čuli u našoj mali priči. Nego da idemo na audiciju. Idemo na audiciju... IDJ Show. Ja moram odmah da napomenem da ja nisam cijelu noć spavao zato što sam bio toliko u euforiji šta će se danas ovdje da se desi, ali zato moram da pitam, ko od vas ovdje nije spavao cijelu noć? Da sam samo ja? Dva sata. Ili neko spavao, bolje pitanje. Ili neko spavao ovdje? Ja sam se lepo naspavao. Ti se lepo naspavao? Da. Tebi ću da pitam drugo, hoću prvo nju, zato što ona najviše odiše tom nekom energijom, sam uverenošću, kao ja ću da pobedim na talent, na izgled, na performans. Ona ima sve što treba, ali ti nam ajde kaže odakle si i ko si. Ja sam Nasim, dolazim iz Sarajeva. I kako se osjećaš danas? Fantastično. Iako nisam spavala, osjećam se stvarno savršeno. Da, ti si dva sata spavala? Dva, da, ja mislim da dva, sat i pol, da, dva. Blago tebi. Odakle si ti? Ja sam, nažalost, iz Obrenovca. Nažalost, iz Obrenovca. Da, ono, posle sve Obrenovca još gore, jel da? Da, ali da, ja sam Dušan Dimitrijević. I šta ćeš ti danas da nam ovdje predstaviš? Mislim da ćeš da svoju neku autorsku pesmu, ne bih da vam kažeš koju, ali... Neću pevati autorsku pesmu. Znači, nešto što znaje možda iz žirija, relje, pa ćeš to da ga time oduševiš? Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo, a? A slušaš možda metal, vidim dugu kosu, ćeš možda ne, nešto... Ne, ono... nikako, nikako. Samo da me po tome niko ne zapamti, nikakav metal, nikakav ne? Te, ne. Dobro, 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 to mi se sviđa, to mi se sviđa. Ko si ti? Ti si 646. Tako je, ja sam Đorđe Mikić, dolazim iz Niša. Iz Niša? Ne, iz Niša. Iz Niša? Da. Čo, znaš Barbie Afriku? Znam. Kako si sa njom? Odlično. Ko bolje peva, ti ili ona? Ona. Ona? Uh-huh. A li ćeš danas da pobediš žiri pevanjem ili... Celokupni performans. Tvoj outfit mi se iskreno jako sviđa. Hvala. Sviđa mi se i što si dao potencijali na chainovima i na minđušama i imaš stylinga i ja mislim da, da je to jako bitno u tom cijelom performansu. Hvala ti po to. Pa ne, mislim, mislim da su mene ljudi krenuli da prepoznaju po chainovima i po tom nakitu koji ne skidam, spavam sa njim, ali to ne. A te radi malo adrenalin sad? Ja se vidi, ja se toliko vidim. Pa vidim da si ono kao, onako vidim zenice i... Sad ću se smiriti pa... Mislim, ja se nadam da ću se smiriti. Okej. Okay. Znači ljudi, spremni ste? Ajmo da vas ispratim lepo i idemo sada na stage. Tamo će Relja da vas oceni. Izvolite. IDJ Show. Ja sam Dušan Dimitrijević, dolazim iz Obrenovca. Dobro, koliko imaš godina, Dušane? 18. Ono najviše. A šta misliš da će da uradiš ovdje sada? Osmini, šta želiš da postigneš? Pa, pre svega želim sebe da zadovoljim i svoje neke očekivanja. Dobro. Ali iskreno mislim da ću da rasturim. Opa, blizu. To je dobra stav. Ovo još niko nije rekao. Ne pucam baš na finale, iskreno. Pucam na ovu prvu emisiju da ono, ne bude baš mnogo veliki blam, ali da budem okej. Okay. Eto, to mi je bitno, pa i da ne prođem, sve je to okej. Okay. Lom, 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 ide god dođe pravi lom, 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 nešto mi kaže da si zlo, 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 ja bi opet samo s tobom, s tobom. Lom, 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 ide god dođe pravi lom, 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 nešto mi kaže da si zlo, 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 ja bi opet samo s tobom, s tobom. A ja se u životu nisam više izblamirao. Ali ako ništa, znate kako, bar sam lep, zapratite me na Instagramu d.dušan i sve će biti okej. Okay. Mislim da će mi to onako utešiti ego. Pleši, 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 ajmo! Njeni podaci na mobu, novčanice su na stolu, ortaci me stalno zovu, rotacije su na krovu. Hoću da brojim evre, noću da stoji vreme, dok ljubomorne žene za mnom prave probleme. Aj, ja pravim lovu. Korak po korak pada garderoba, spavaća soba uvek bez sna. Padam ko da si legalna roba, ugasi svetlo i bur. Gledajte, ovaj... A, to je to. Pa dobro, a stvarno djeluje da si ovdje došao malo više sebe nekako da challenge-uješ, jel' tako? Mada. Mada. Ja nekako vidim da je tebi ovo kao više neka, ono... Došao si malo, se zabaviš, zabaviš nas. To si negdje uradio. Dobra pesma.
ne pevaš baš najsjajnije. Da, s obzirom da je on autor. Mislim da sam pesmu malo omašio. Ovaj. Misliš da je do pesme? Ja mislim ipak da je do pesme. loša pesma, loš autor. Ajde, nije se ni meni ovo svidjelo kako zvučalo, ali ako ništa, drago mi je da sam... Ej, meni je bilo drago, da, zanimljivo je bilo. Da, malo, malo me blam što sam rekao da ću da rasturim, pa poslije sad mogu da se vadim do sutra džabe. Ove, ali ako ništa, bar je neko novo iskustvo, tako da... Ajde, DJ Show. Ja sam Nasim, dolazim iz Sarajeva. Koliko godina? Godina, jel moram to reći? Dovoljno, mislim, punoljetna sam. Pa ne pitamo te mi to privatno, nego... ima Google, ja mislim ima na Google. Ok, mi ćemo provjeriti poslije na Google, ok. Fair enough, ako Izvim. Moramo da googlamo, googlat ćemo šta bi da... Punoletna je, vrate, to je bitno, punoletna je. Odgovore za svoje postupke, punoletna si, šta pevaš? Pjevam od Edite pjesmu U životinu. Ajmo, super, čujemo to. Prevna sam da izađem na scenu da pokidam. Ja sebe vidim u finalu, ali možda haluciniram, vidjet ćemo. Volim ovo stanje, hvatam ubrzanje, smajvi u glavi, nula pokajanje, dečko. Brze su mi oči, dečko. Podiže me sve to što mi radiš sad, ti nisi s ovog sveta, moj si tajni grad, moj geto, moje drogi rano leto. Tvoje ispod duge, hoću tvoje ruke, samo tvoje ruke, sud po meni. Nisam baš impresionirana s onim što sam uradila. Neki momenti mi se jako sviđaju, neki ne baš. Ja znam da mogu bolje, i to ne bolje, nego puno, puno bolje. Kako se zoveš, tako dakle dolaziš? Ja sam Ognjen Repanović, dolazim iz Paraćina, imam 19 godina. Trenutno živim u Beogradu, studiram na Fakultetu savremenih umetnosti. Šta studiraš? Muzičku produkciju. I ja i Ivke smo... To su ova dva moja producenta studirali, tako da nisam siguran da li ćeš dobro da prođeš. Šalim se. Kolega, šta pevaš za te? Film o nama od Editi Cvije. Film o nama. Ajde, cep. Meni je mama priča da ja kao beba da sam plakao sa la, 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 pa su me stalno i povezivali sa tim. Kad sam krenuo muzičku školu kao mali, da sam pevao, da sam plakao po notama. Film o nama nema drugi deo, ani prvi nisam gledao ceo. Ti dodirni me bar jednom, da ispravimo šta je trebalo. Ti si bila sve što sam hteo, a nisam čuo te odavno. Gde si sada moja rano, i dalje moje srce za tobom luduje. Dobre! Sve smo ostavili rano, dok na rukama je zla koje cuguje. A nisam čuo te odavno, ti nisi spremna da me hladno ubiješ. U našem domu sve je strano, moje srce samo s tobom puno je. Odlično! Šta kažete, braćo? Zanimljivo. Kako ste bi činio ovo? Kako si izveo? Pa, mislim da imam mali problem sa tremom, ali ok. Vrlo dobro. Svakako lep glas. Ja, vrlo dobro. Koji su ti ciljevi? Životni. Trenutno što? Trenutno. Pa, ja sam nekako ne voli baš da stoji u mestu sve vreme. Uvijek moram nešto da radim. Također nisam vam rekao da se 8 godina bavim plesom. I non stop sam u pokretu, non stop nešto radim. Tako da, kad smo čuli da... Ali možeš da pevaš i da džuskaš? Pa, ne bih sad, ali što? Možda. Pa, ovo je sad, zbog treme, sad si ovde, brate. Pa, koreografiju, neku sitnu nema, neću sad, nešto. Sad si ovde. Uz neku pesmu, neki refren. Ja sam ti rekao, rekao si studiraš muzičku produkciju, došli si kod dva čovjeka koja studira muzičku produkciju. Ako si nam već predstavio nešto znaš. Sa mnom bi prošao lako, ali ne znam kako ćeš sa ovom dvojicu. 9 godina nešto vežbaš i dođeš ovde kao ne sad. Pa mislim da je ovo takmičenje peva. Ovo je takmičenje svega. Ovo je takmičenje svega. Dosta je to bilo zanimljivo. Hvala. Hvala vam puno. Prvo, meni je velika čast da budem ovde, a od takmičenja očekujem mnogo. Ja sam Đorđe Mikić, dolazim iz Niša, 19 godina i bavim se trap muzikom. Brat s juga. Juga, da. One shot. Pa, kada bih mogao da biram, imao bih sigurno karijeru kao što imao rimski korona. Dobre karte pravim, pare snovi kao sosa. Braća rade koko batre, rizle pune sosa. Mrvim vodku, pijemo, napored mene motaš. Štikliramo stvari, ne pitamo. Dobre karte
karte, pravim pare, snovi kao sosa. Braća rade koliko batrer izle pune sosa. Mrvim vodku, pijem, ona pored mene mota. Štikliramo stvari, ne pitamo. Nogama gazim po najku, od skanije gubimo razum. Na nastupi idem u spratnju, posle na after u apartmanu. Kaže mi da nema manu, noću svuda me traže po gradu. Zoru dočekam s bandom na šanku, opet sipe mi viski u čašu. Bila mi je čast da nastupam ispred neko kao što Relja Popović i njegovi saradnici. Dobro, pesma je zanimljiva, nije me oduvalo, ali kapiram da imaš ti toga još ošteku, a? Imam puno toga. Pa brate, ako si reper, naravno da imaš. Dobro, čućemo toga još, hvala. Nova grupa je tu i oni su spremni da IDJ Coachu i njegovom timu pokažu šta su sve to spremili. Pa hajde da proverimo šta vam je najvažnije, da li vam je bitan prvi utisak i kakav utisak želite da ostavite. Krenemo od tebe. Od mene? Pa želim da pokažem tu neku harizmu, scenski nastup, također i moje vokalske vještine i to je najbitnije ta neka... Ti si sad nabrojao sve što je zapravo važno. Pa dobro. Hajde onda da krenemo, da li je bitan styling? Da. Naravno, najbitnije je styling uvijek. Na šta ti prvo ideš? Pa prvo bi sakala da se predstavim supinjeto, a puto isto tako i scenski od nastup isto tako da bila mi poopuštena, pa se nadam neka to je kepu mine dobro. Da li si ti opušten? Sasvim. Šta ti je najvažnije, da pokažeš harizmu, styling, glas ili da si cool lik? Mislim da treba sve u jednom pomalo, taj X faktor mislim da je najbitniji. Šta misliš, čime ćeš oduševiti Relju i njegov tim? Izgledom i harizmom. A ti? Talentom. Okej, mislim da je ova grupa definitivno spremna, ali hajde da vidimo kako će Relja i njegov tim odreagovati. IDJ Show. Ja sam Andrija Milosavić iz Beograda, imam 22 godine i pevam svoju pesmu, autorsku. Strava. U suštini rekao si nam dovoljno, ajde da čujemo. A devojka je jedna od najvećih podrška trenutno za ovaj show. Neka nemam gde pa gledam da li si to ti. Neka tonem sve do dna, možda tu nađem svoj mir. Ko da neka čujem ti glas, tvom srcu ne pripadam. I svesno sve to ja znam, da sreću pamtim zbog nas. Sreću pamtim zbog nas. I kad nema nas, tu su sećanja, bar na tren da vrate te. Tada shvatam jasnije da samo kriv sam ja. Da samo kriv sam ja. Moj izgled koji me razlikuje od drugih mislim da će mi stvarno doprineti. Jer smatram da izgledam dosta specifično. Malo probleme s ritmikom, ali da, ima, to, čuje se tu da ima nečeg. Možemo čujemo još nešto? Ne bi bilo loše da još nešto da čujemo. Šta god ti prvo padne na pamet, izrokaj. Ko što rokaš u teretani, taj bicep, brate, izrokaj nam, brate. Nešto življe po mogućnosti. Pa ne znam, dosta privatno stvarno slušam tebe, pa bih možda... Ajde, može, da. Naravno. O kako tako lako uzima i daje, s osmehom hoda paklom kuda ne zna šta je. Kaže kraj je, pa šta ako kraj je, ljubi me još malo, malo, pusti još da traje. Ako prođem u sljedeći krug, smanjiš teretanu, ima da poboljšam pevanje. IDJ Show. Ćao. Ja sam Jana Sprikovska i dolazim iz Skoplje, imam 20 godina. Super. Pozdrav, mi volimo Skoplje. I šta ti hoćeš, želiš i šta ćeš nam pevati? Favorito, od Hurricane. Ok. Može, već okay. Drugi put. Sijam kao milion, a ti si u mraku s njom. Priznaš da se skrivio, šta si to sad učinio? I direktnom linijom. Smatram da me razlikuje od drugih kandidata, možda to što sam pozitivna, uvek nasmejana. Moj si favorito i to i to tebi sve se oprašta. Volim te ali samo smanji, bar malo doživljaj. Moj si favorito i to i to nervni sistem pomeraš. Stani malo, bit će ti žao kad ljubav oteraš. Jano, ne znam da li je do imena, ali sam prijatno iznenađen. Jedna stvar, mislim, pevanje ti je dosta dobro, ali imalo bi tu stvari na kojima bi trebalo da se radi. Malo pokret, da, malo da oslobodiš da, telo i tako. Malo imam prema ali, za to. Ali
kako bi ti rekao, bolje što je dobro pevanje na ovim drugim stvarima, može se radi i pokret i stil, stilista neki dobar i tako. Važi, ali, važi. Dosta hvala je to bilo dobro. Hvala ti. IDJ Show. Come on, bro. Ćao, ćao. Ćao, brate. Ja sam Đorđe Ivković, dolazim iz Leskovca, imam 18 godina. Eto, bravo, brate. Imaš sestru Janu, imaš sebe, brate. Ovo su neki tvoji, brate. Preko veze. Da čujem, brate, da čujem nešto o sebi, brate. Prvo mi reci nešto o sebi. Svoju autorsku pesmu. Pišem sam tekstove. Koju vrstu muzike? Rap trap. Rap trap. Ajde, čujemo, brate. Jednog dana bih voleo da budem ta osoba koja će napisati pesmu Reli ili Koroni. Pričate o kurvama, jedina kurva je sudbina. Struja naudi ljudima i voli najdraže da uzima. Život je poput kovanice, čekaš da prođe sve granice. Čekaš te voz sa stanice, ali šine su sjebane stvarčice. Zašto tražiš da te ljudi mole, ljudi umiru od mrtve droge. Nemoj buraz biti takav čovek, napravi porodicu, stani na noge. Nađi ženu, nek ti pruži ljubav, bolje s njom nego s kurvom tuga. Nek bude dama ti, oj budi sluga, budi kiša, nek ti bude duga. Nabaci osmeh, odjebi drugare, samo su tu. Kad treba im pare, napravit će zvrčku da zaglaviš marlje. Takvi su najgori, baš mi se gade. Klinke se skidaju bez malo srama. Misli da bit će sa slikama dama. Slika se gola, pa gde ti je mama? Nije ni čudo što ostala sama. Voleo bih da ja budem taj u koji će IDJ video uložiti milion evra. Ovako, brate, bukvalno mi je stvar podeljena. Imaš ovu pozu. Skamenio si se, ne znam zašto. Brate, reper si, opusti se. Stvar ti je dobra. Hoće baciš neki freestyle ili je to preveliki zalogaj? Preveliki. Da, znaš kako, svakako pesma je zanimljiva, dobra je, mnogo si stegnut, verovatno što malo ti je možda... Svakako nije loše, imaš skill. Prvi u životu ili... Pa definitivno sebe vidim u drugom krugu i ako budem prošao, planiram da pišem još bolje pesme i da to bude još mnogo, mnogo bolje. IDJ Show. Idemo dalje. Ćao, ćao. Ćao. Ja sam Severin Jetović, imam 16 godina, dolazim iz Banja Luke. Želja mi da se bavim muzikom, da se preselim u Beograd i eto. A zašto IDJ Zvezda? Pa zato što mislim da bi mogao da uspijem, ne znam, vidjet ćemo. Ajde da vidimo. Da li sebe smatram da sam najveći šmekera? Pa iskreno ima baš dosta zanimljivih momaka. Tako da je ono, konkurencija velika. A volela bi to, volela bi to, volela bi to. Moji prsti klize po njoj. Prava melodija, pijem viski, ne znam broj. Zbog nje lutam noću gradom, nisam svoj. Miris njene kože podsjeća me na Dior. Mala je u gasu, samo juri modu. U crnem dunjem vešu barbi, zapali mi sobu. Show must go on. Ajde! Jurim njeno telo, ten karamelo. Ima 100 stepeni ko u sauni je vrelo. Šta ću sad, jao, trema ovo ono, zabrljao sam, al onda je sve bilo u trenutku kao okej, smiri se. Pa brate, bolji si nego što misliš, šta ti je, pojela te trema? Ma, malo me pojela trema. Malo više, brate. Malo više. Malo više. Ono, vidim u tebi potencijal, imaš dobar gas, zaboravljaš tekst što kapiram da ti pustimo 500 puta van studija, ne bi ga zaboravio ni jednom. A ne bi, nego sam se malo stisao i to je to. Ako se mogu još nešto dati. Da je to svoje. A šta to? Imam svoju pjesmu koju sam izbacio ljeto, zove se Demon. Da tek trebaš da pokažeš šta možeš. Bar za kraj, utišaj sve demone. Blokiraj pozive do podne. Blefiraj, ma ostani do jutra. Voli me, pa ostavi me sutra. Vrela noć, tvoj pogled hladanje. Venama klizi šardo. Ljubi me ko nikog nikada, bez emocija. Kolaps u glavi je, košmar najavi je, ti me ostavljaš. Brate, nema. Znaš šta je tvoja najveća greška? Što si došao s tuđom pesmom, brate, tvoja pesma je vrh. Da, mnogo bolje. Šta ti je, brate, što si došao s tuđom pesmom? Imaš dobru pesmu, brate, predstaviš se sa svojom pesmom. Malo više samopoznanja. Na greškama se uči. Ovaj, kako se zove, da, možda si mislio da će bude Teodora u žiriju pa da se odvoriš. Super, ali si naletao na mene. Na tvrdorak će naletao. Ali dobro, delo je da si se opustio, imaš zanimljiv stil, styling, dobro se ponašaš, scenski to izgleda dobro, može se radi.
dobro je da radiš svoju muziku. Ako radiš svoju muziku, što bi izvodio tuđu, pogotovo kad se predstavljaš, zanimljiv si. Hvala ti. IDJ Show. Tačno smo na polovini audicije gde je Relja IDJ coach. Pa hajde da proverimo kako su se on, Ivke i Đole snašli. Pa meni je delo da smo se dobro snašli, imali smo neke vrlo zanimljive kandidate. Da, bilo je par favorita ja koji su iznenadili. Ja tu vidim i oni zapisano nekih par favorita. Koji su se istakli svojom originalnošću i tako da ja mislim da će biti nekog materijala. Dosta je to zanimljivo da, za sad. Da, ima, dosta ima. Dosta je zanimljivo. A pre nego što sad mislim to nam još ispričati o tome, ali ste stvarno ogučili. A brate, jesmo. Kako ne, kako ne, od čarapu do... A brate, jesmo. Ne, mislim, ali biste ogučili nekog takmičara ovde? Pa možemo tebe, brate. Ja bih sebe ogučio i, mislim, voleo bih da... Da, pa potrudit ćemo za sledeći put da budeš ogučen. Da budem ogučio. Tipo možda... na finalu, ono, da budem ogučio skroz. Možda dobiješ neki USD na USB i to. Hajde da se vratimo na kandidate. Da li su imali tremu, da li ste bili strogi? Pa svi su imali tremu, ali to je... Da, svi to, to se podrazumeva. Da, mislim da je to negde prirodno da svako od njih ima tremu. Samo se neki bolje vladaju, neki lošije nose sa tremom, kao što je posle i u karijeri, to slučaj nije da kao ja nekad kad izađem sad posle toliko godina pa negde osjećam ne tremu, ali veću odgovornost, tako da to je normalno i za njih koji su tu prvi put došli da se pokažu, imaju verovatno utisak da od naših komentara zavisi njihova budućnost. Ali jedva čekam da čujem ostatak. Znači, spremni ste za ostatak, sigurno? Da, da, da. Apsolutno. To volim da čujem. Spremni smo za ostatak i spremni smo tebe da ogučimo sledeće. Dobro, nećemo... Šta da, šta, izvini? Da te ogučimo. Dobro, može. Okay. Nećemo više da vas zadržavamo, mi sad se vraćamo da malo dalje radimo, a i vi isto da radite. Ajde da radimo. Izaberite najbolje. Da radimo. Ajmo da radimo. Samo rad. Ništa, vidimo se onda, sve najbolje vam želim. Evo, pošto si u vojničkom modelu, ja ću ovako da ti... Da. Salutiraš, jel? Marshall. Da pozdravim. Vidimo se. Vidimo se, ljudi. Ćao. Pre nego što počnemo razgovor, hoću samo da pitam, a nek mi digne ruku ko misli ovde da će da pobedi. Svi, a? Naravno. More, ti si meni nešto muta, nešto mi ne daješ, brate, taj vibe da će da povedeš, a? X faktor, brate, pa ne, moram samo kažem da mi je veliki blagoslov što sam danas ovde. Blagoslov? Mislim da, da, dar od Boga, da sam uspeo da, kako se zove, na neki način ostvarim učešće u ovoj emisiji. Smatram da imam sav taj potencijal da ostvarim prvo mesto na rang listi. Hvala ti, ali aj sad da pitamo neku damu, kako se ti osjećaš? Osjećam se, pa, opšteno koliko god mogu da budem opštena. A si spavala normalno sinoć? Da, ali sam se probudila rano. E, si ti ustala sa bajla? Ja nisam spijena 24 sata. 24 sata nisi spavala? Pa kako se osjećaš, ali imaš energije? Pa imam. To ja mi se sviđa. Ja sam navikla na to. Dobro, ljudi, stvarno vam želim puno sreće i mislim da ćete stvarno da iskidate. Uvek kažem iskidate zato što mi je to nekako interesantno. Možda postane ovde catchphrase, ono da iskidate u ovom šovu. I ljudi, ništa, krenite polako, daj damama prednost, brate, zato što ti si taj gentleman ovde sad, reper, ali gentleman, brate. Vidimo se. Ja sam Vasilisa Matović i dolazim iz Herceg Novog. On je čovek sa stolica i sve je njegova krivica. 9 mm po ljubac princa. Mislim da nisam dala svoj maksimum na sceni. Pali anđele, bio si najlepši. Tražim mesto gde da te sahranim. Zaspala bih ja s tobom i na šinama, a sad se gledamo preko nišana. Nisam ja ubica. Hvala ti. Edo, hvala. Ja sam Jana Marinović, dolazim iz Užica i imam 18 godina. Šta pevaš? Kristijan Grej od Teodora. Carski, ajde. On nekih 100 problema krije u smešku. On ima sve te pogrešne gene. On je jednostavno otrov za mene. Kad se u gradu pojavi u svojim novim kolima, svakako su namešta da bi mu se dopala. On ih vozi, one su mu igračka. A ja gledam, od tog mi se povraća. Oh, on je nekad bio moj, izbrisala sam mu broj. Nisam svoj maksimum dala zato što sam vratno tremar delovala na mene kao i na većinu od nas. Pa ne znam šta da ti kažem.
A što ti misliš da si ti nova velika zvezda? Pa, zato što od malena mi je san da se bavim muzikom. Aha. Nisam se nikad bavila profesionalnom muzikom, ali uvek sam sanjala o snimanju studija, spotova i tako dalje. Misliš da malo ljudi sanja da budu zvezde? Pretpostavljam da većina. Većina, da. To, da. Malo bude, da. Ali dobro. Hvala. Ja sam Kalina Nikolovska, dolazim od Makedonije, Skopje. A šta bi da pevaš? Ti odlaziš, ja ostajem. Nova atmosfera, novi luge, različan jazik. Tako da, to mi piše, da vidim kako je tuga. Baš me nerviraš sa tim satom tvojim, samo ja kida sve, ma nije fair. Ti odlaziš, ja ostajem. Uvek ista priča, posle svake svađe nestaneš. Ne bude te dan ili dva, pa se onda pokaješ. Ja se gledam vo krugoto na muzičarite. Ja sviram violina, klavir, imam prateći vokali. I uveke sam za rep, tako da tuka sam, ne se gledam na drugo mesto. Pojela te trema, a? Ne, ali ne mogu da pevam dole baš. Ali voliš da repuješ? A da, imam više jednu pesmu i pa sad imam još jednu mogu... Pa daj to da čujemo. Više mi deluješ kao ono neki hip-hop nego ti odlaziš pa i ostav. Pa imam jednu pesmu, sam izvadila sad u oktobri. To, daj previše to. Previše razmišljaš, opusti se bre, daj nam bre, sebe bre, daj nam, opusti da. Se. Ne pagam na kolena, sakaš borba golema. Ajde. Cel dan nije pobjeda, avion od samo što poljeta. Majki suzi ronat, co ništa da im tonat. Cel grad neka zborat, sestri spremni da se borat. Životna djeca da stanu valoš. Ej. Decka nasmevka topka vokoš. Ej. Kriminal, droga, kraš bi vlasta, e boš. Nemo da se desi da imat straf od nož. Dobro. Cool. Svakako, zašto bi uopšte izabral MC, šta se kada, ti odlaziš i ja ostajem kada repuješ ovako dobro, da. Da, mislim da ti je pogrešan izbor pesme, da nešto što kao mi se čini da naziram u tvojoj prirodi je zanimljivije nego da. Odabir pesme. IDJ Show. Ja sam Nikola Damjanović, imam 21 godinu i dolazim iz Beograda. I idem da pokidam, naravno, kao i uvek. Brate, jedva sam dočekao vamo, brate, znači išao sam do pekare, smorio sam se ko, da ne kažem sad šta, vamo, u 10 ujutru je ovo, brate, bilo. A, dobro, zato malo ću... rano. Jako rano, jako, jako zato ću jako sad da iskidaš, brate. Neki burek freestyle, tako ima. Valjda je bila dobra pekara. Šurila. Pekarna, to. Da. Ajmo, ajde. Da, evo. A možeš preko ovoga da repoš, evo ti matrica. Može. Budi bolji od njih dvojice, brate. Ajde, ajde, bre! Cepaj svoje! Beograd je jeben, ovde je divlje. Svuda su jebene svinje. Kipa na klupi pa miriše vilje. Uzme da razmažem osušim gilje. Ovde sve dobiješ, brate, na keca. Mala za pare se jedino keca. Gudru u kraju ti ljavaju decama. Ne može uvati malo ko zeca. Mi slušamo strani rep. Hoću da napravim priču da stranci slušaju domaći rep i da srpski jezik čuje mnogo više ljudi nego što je to sad zapravo. Mala je fulja, na stolu je grutva. Posle mene pojebe je bruda. Vagicu obriši sa acetonom i vatome. Mogu da bace na mupa. Kablo je krvav kad nema se kuda. Mali u dugu pa ne možda vrta. Duvam i mrljam pa bole me vugla. Moje su braće iz Kbla. Ajde! Nastavljam dalje, ovo je freestyle i neću se šalim. Male na bane na gajbu pa blajvi. Napravim pare, sve meni daj. Čekaj, dođi u kraj. Čekaj. Dobar si, mada Ivki ima bolji vers ovdje od tebe, ali ovo je bio freestyle. Dobar si, vratite. Pa dosta smo repovali, a? Bilo je do ja. Bio si baš upečatljiv. Ali dobar si, zanimljivo, vratite. Samo, znaš, kao, vidjet ćemo da li je to mnogo tvrdo za top 12. Smekšat ću se ja, brad. Teško, brate. Teško ćeš ti izbog možda ćemo mi, možda ćemo mi da se zadebljamo. Je. Da. To je to. Bili ste svi strava, zanimljivo, hvala. IDJ Show. Recite mi kako se pripremate za nastup, da li imate nešto što je baš vama svojstveno, recimo neka vrsta meditacije, raspevavate se, nešto, ali imate neki ritual?
Pa uglavnom se družimo, ovaj, tako razbijemo tremu, puštamo muziku, pevavamo se i tako. Ovaj, nam... Znači već ste postali prava ekipa. Jeste, svi se lepo družimo. Ok, želim vam svima puno sreće da pokidate, hvala. Nadam se hvala. Da ćete imati i najbolje nastupe. A mi idemo sada do studija da vidimo šta se tamo dešava i ljudi, želim vam još jednom puno sreće, možete da krenete. Hvala. Hvala. Ste, hvala. Ćao vas. Srećno svima. Ja se zovem Patricio de Rome, dolazim iz Austrije i imam 27 godina. Ono što smatram svojim najvećim kvalitetom je nastup kao prvo, interakcije sa publikom i uspjeh uvijek. Zanimljiv styling. Hvala, hvala puno. Zašto smatraš da si IDJ zvezda? Zato što vam dovodim jedan eksotičan i nezaboran vibe koji samo možete samo da doživite. E, sjajno, to mi se dopada. Možda se niko nije bolje predstavio, izvoli. Da, uvedi nas taj svoj vibe. Publika može da očekuje veliki, veliki show danas. Kačim slike gde se provodim, pomisliš da kući odvodim. Lepe i plave, noći pune zabave. Slikam se sa drugom najboljim, samo tebi da napakostim. Baš mi je lepo, ne volim te slepo ja. Oje! Ko se o nas bolje folira, ko tugu ga više folira. Malo mače moje, stalo igramo se pokera. Hey! Ko su rođeni samo za Hollywood, ko je od nas bolje više lud. Moje fore, tvoja razmazana maskara, nas dvoje glumimo za Oscara. Kada sam bacio košulju, iskreno da kažem, bilo je veoma, veoma spontano. Moram samo da kažem jednu stvar, brate. Reci. Show je super. Hvala. Ovaj, vidi se da ste ovako kao showman, ali moramo da obratimo pažnju i na to da malo vokalno dobro. Nisi bio tu. Dobro. Bolje je bilo kad sam nazagrao. Intonacija nije baš na mestu. Okej. Okay. Ovaj, ritmika je naša. Ali okej, okay. Pa brate, znaš kako, mene lično ako pitaš... Ja znam da si ti lik koji, za koje bi svi rekli super i segmenti tvog nastupa i meni to kažu, ali nešto me ne radi. Ja iskreno ne mogu da provalim šta, nadam se da ćeš ostati ovde da se još bolje upoznamo. Dobro. Pa da vidimo, ovaj, da vidimo gde smo, ali trenutno, okay. Trenutno ne mogu da provalim šta je u pitanju. Koliko da prođem, možete da očekujete da nezaboravni shows i... Uživajte u tom. IDJ Show. Kako se zoveš? Milica Damjanović, dolazim Novog Sada. Šta te nateralo se prijaviš? Nisam želela da se prijavim za Zvezde Granda, jer mi je to nekako ono... Nije tvoj fazon? Da, nije mi fazon. Okay. A šta je tvoj fazon? Ovo. Ovo. Možemo da vidimo? Može. Ovde pripadam, ovo mi je cilj i želim da uspijem u ovom poslu i... Puca kako treba, besmrtna je žena, zabranjena tema, ja sam sve to, jaka kao stena, nepoštena sena, nepošteno gena, ja sam tvoj dom. Za svoj najveći kvalitet bih izdvojila moj karakter, moj fizički izgled i moj odnos sa ljudima. Ti za mene ne brini, rekao si, ne znajući što su moji nemiri. To si ti samo ti i ne zameri. Ja voleću te sve dok me bude. Puca kako treba, besmrtna je žena, zabranjena tema, ja sam sve to. Sebe vidim u drugom krugu i mislim da ću se za to mnogo bolje spremiti i sada imam iskustva. Šta si rekla, da imaš koliko godina? 16. Pa da, tu može da se radi. Može svašta da se radi. No. Potentno je, bilo tu, iskralo se falšića nekoliko. Čula si? Čula sam. Dobro, to je važno. Ale, da si čula. Glasno, nekako kao paket mi deluje da tu može nešto da se s tobom svašta nešto proba, radi, istražuje. Super, hvala ti. Nikola Milenković, dolazim iz Beograda, za 3 dana punim 20 godina. Šta ćeš da nam pevaš? Pevam tvoju pesmu, Princeza na belom. Ja generalno nemam tremu kad treba da izađem na binu, ovaj, baš iz razloga što sam se takmičio u drugim takmičenjima. I... Srce mi je zavela, Princeza na belom, oh, i u crnom zavila, Princeza na belom,
belom noćima bez sna. Vozim belim gradom, zove me u raj, mali beli đavo. Okej, okay. Okay. Pa zanimljivo, mislim, ja kad bi birao neku svoju pesmu da se predstavim, njom ne bi bila ova, jer ne možeš baš puno stvari ovoj pesmi da pokažeš. Malo si mi previše pop za ovu pesmu. Okej, okay, ti možda pevaš bolje od mene, ali u ovoj pesmi... Znaš, ova pesma ti je cela na toj čudnjikavoj emociji. I onda ako se ne nakačiš na nju, onda ostanemo nekako anemični. Ali daj da čujemo svoje. Nešto još. Mogu i svoje, mogu i nešto drugo. Pa, to tvoje bolje nam. Ajde. Tu će sigurno se snaći savršeno. Sve je to još predigra, a moje oči već su snene, umorne, jer drugima davale su sve pre tebe. S obzirom da je komercijalna pesma i da sam je malo otpeo na neki pop fazon, ja sam zadovoljen svojim nastupom. Ja sam zaboravio tekst u sekundi iz nekog razloga, ne znam zašto, ali valjda se to nije ni primetilo, nemam pojma. Daću ti savjet jedan, brate, nevezano šta se desi, a to je reči koje pevaš imaju značenja. Sve to ima neku emociju, sve to nešto priča i ti moraš da se nakačiš na to. Ti pevaš i pričaš nešto, a glava kao da ti je negde levo. Ali nije bilo loše. Vidjet ćemo se verovati. Ćao, ja sam Malešić Nal, došao sam iz Ljubljane, star sam 23 godina i... Ljubljana, Slovenija? Pa da, tako. Kako je u Ljubljani? Pa evo, ide gaz. Šta si spremio? Imam nek svoj autorski komad. Nešto malo. Neku pjesmicu. Radim trap, drill, reggaeton, sve to, muziku se bavim 5-6 godina. Ajmo, brate, ajmo, brate. Ej. Nemoj sad Ljubljano da obrukaš. Ajde. Ej, ajde. Ej. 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 Fura me znajke i povoljne gas. Sami ne lajke, ne delam za vas. Obraćam mi drifta kad pokata bas. Mala voli samo skupe stvari. Mala voli samo sve što fali. Mala voli, mala voli, mala voli, ej. Pucam na bit, pucam ga jako. Pucam u faco, pucam na trako. Ura i tri, men se ne spi. Kad pišem es tekse za malo kad bim. Va meni već ni, toliko smo bili od prte putin. Teške noći, napravim ti flike. Kad sam vidio Rejla da je usto, da mu odgovara vibe i to sam baš... Dobio energiju i motivaciju za napred. Dokar predam se ne jaz, moja pretekljaš krvava je nemoše brod. Ej, jaki te klicka puši od toka, on iz Kadirsova, mi smo vančolo si zvin. A jebi ga, malo sam za mudu, stari. Dobro, malo. Malo sam ga spaglio, a mam još jedan ovaj, a tu ste koji, to je cijela... Brate, ja usto zbog tebe, ti me spustio. Ne. Skapirao si fazan, brate, to ti ono, ušao si u tertanu, skapirao si koja mašina kako radi, sad je samo da, brate, vežbaš. Bilo je zanimljivo, hvala ti. Da. Hvala. Hvala svima. Pozdrav za Ljubljanu. Pozdrav ljudi. IDJ show. Mislim, okej, okay, ono, dečko. Ne znamo, bukvalno... Ne, loše repujemo, kaki. Ja, meni Patricio ne radi uopšte. Latina, batica, ništa. Ništa. Nula, brate. Aha, ti si mu baš dao šanse, ali... On je meni ono da džuska nekome na koncertu, to je okej, okay, ali... U pozadini. Da, ono, kao bivši dečko Jennifer Lopez i to. IDJ show. I evo nas sad opet u Green Roomu. Ovde sam sa novim društvom, sa novom grupom. Ali oni već moraju da idu. Ali pre nego što odu, postavit ću im par pitanja. Ko ti ovde konkurencija? Uff, niko za sada. Se vi ovde drugari kao ili se osjećaš kao da si bolji od svih? Ne, svi smo drugari. Baš sam se združila sa skoro svakim iz stola. Evo ti ovo ovde, te to važa što imaš ili šminka? Ne, srce. A bi uradila nekad kao face tattoo za karijeru? Možda, ne, za karijeru ne, za sebe da. Za sebe da? Za sebe da. Ali mislim, ali bi to bio tvoj imidž? Pa ne znam, možda. Mislim da bi ti lepo stavilo, lepo ti je ovdje stavio. Ja mislim isto, da. Kako se ti zoveš? Petar. Ne mogu da ne primetim, baš si ono kao UK drill obučen, brate, ono, Nike, rukavice, crno, naš, samo da si imao i crne patike i to bi bilo to, brate. A odakle si? Iz Paraćina. Iz Paraćina? Da. Skako sam iz aviona iz Paraćina, bi skako iz aviona za show? S tobom, da. Tipa za spot, ako prođeš dalje, ako bude nešto da se snime ili tako. Skako bi iz aviona? Češ da skačem iz aviona? Da. Dobro, brate, ako prođeš, evo, ozbiljno ti kažem, skačemo za avione i snijemo za emisiju, može? Može, može. Samo tvoje ime, nisam pitao jer mi se mnogo svi dao outfit pa sam se zbunio. Hvala, Sheila. Sheila. Odakle si? Iz Bukavca sam, ali trenutno živim u Mostaru. Tako da možda ću
Znači, pa da će negdje drugo da ide. Okej, okay, sa njim skačem iz aviona, s tobom sa mosta. Može. Dogovoreno. A odakle si ti? Ja sam iz Podgorice, iz Crne Gore. Iz Podgorice? Tako je. A parli malo na crnogorsku? Što ćeš da ti pričam, brate? Pa pričaj mi nešto zanimljivo, malo pevanje, ovo ono. Pa ću da ti pričam. Šta ćeš danas? Ićeš da očaraš svojim crnogorskim naglaskom ili ćeš da... Ma, ja ću da očaram žiri prvo svojim pjevanjem, jel tako, jer sam zbog toga ovdje došla. Drugo, pa nisam se za žabe spremala, brat. Pa da bome da nisi, ja mislim, zato te pitam. Da, evo, vidjet ćemo, pa ću kažem. Da budem. A posle, ako prođeš, evo sad dajem svima obećanja, ako na čano uradite to važu, s njim skačem za avione, s njom sa mosta, a ti idemo na letovanje ako prođeš. Ne smijem, ovak ćemo biti. Ali imaš neke apartmane? Šta ti vozi ćale? BMW. Alo, što je pitanje? Ništa, ljudi, stvarno odišete nevjerovatnom energijom, a stvarno to mislim. Hvala. I hoću da iskidate i ajde sad brzo, znači brzo da pokidate tamo, ajde. Bravo. Ljudi, vidimo se sada na stage-u i nadam se da će da ova nova grupa iskida. IDJ Show. Ja sam Danica Milosavljević, dolazim iz Zaječara, imam 19 godine i došla sam da pokidam. Šta ćete nam pevaš? Pevam Editu Soba. Dobro. Priđi nam korak napred i možemo to da čujemo. Prijavila sam se zato što mnogo volim muziku i opušta me i idem u sasvim nekoj drugoj dimenziji. U sobi gde sam plakala, sve iznova sam sanjala. Oči nabrajala, umjesto stajala, obraz sam kaljala. Ma pusti me, ma pusti me na minut ili dva. Samo pusti me da uhvatim da sad nema gde, gubim te, a razum vlada pa padam ja. U sobi neko mala, la, la, na isto mjesto ko sam spala, la, la, na iste priče tvoje padala, la, i naivno se nadala, la, u sobi gdje sam spala, la, la, na iste priče tvoje padala, la, uvijek na tvoje strani stajala, la, samo svoju sudbinu sam slagala, la, boli me to što si Pa dobro, cool mi je što si se izborila sa tim što u početku nisi dobro upala, a si posle nastavila dalje. Ja komentare nisam ni dobila toliko, jer ne znam, oni su mi samo rekli da malo sam tremu imala i to je to. IDJ Show. Ja sam preš 54, dolazim iz Paraćina, imam 18 godina. Za ovo takmičenje sam se prijavio jer mislim da imam potencijal da budem velika zvezda i privlači me ta cijela priča oko show biznisa i to mi se onako cool šta znam. Ej. Dubai life, habibi, ovde nama to je san. Hladne face kao Sibirci, maju se svaki dan. Mnogo skupih firmi, od početka to je plan. Kad vidiš da se nešto dimi, zapalio sam grad. Dubai life, habibi, ovde nama to je san. Hladne face kao Sibirci, maju se svaki dan. Pa mislim da sam ostavio mnogo loš utisak na žiri. Ja mjesec dana radim, bez jednog dana odmora. Kaže to je pali, jer previše sam ozbiljan. Nisam više mali, pa sve što mogu otimam. Crn je klasa brabus i život kao film. Ajde zovite me Faust, jer sklopio sam dil. Kako tebi zvučilo ovo? Dosta loše. Da. A što loše? Šta je loše? Pa ne znam, nisam bio oprošten toliko. Voleo bih sebe da vidim u finalu, naravno, ali mislim da je moja audicija ostavila takav utisak da će to možda teže da prođe. IDJ Show. Dobro večer. Zdravo, pretpostavljam da nam ti nećeš repati. Ne. Ili sam se prevario. A zašto nećeš da nam repuješ? Pa ne umijem da repujem. Dobro, pošten. A šta umeš i voliš da radiš? Umijem da pjevam, umijem da glumim i umijem svašta nešto da igram. Imam moje ime Mirela Ljumić, imam 21 godinu i dolazim iz Podgorice iz Crne Gore. Bravo, a šta ćeš da pevaš? Na to je da vidimo. Magnum. Smatram da sam ja ona osoba koja IDJ treba da uloži milion eura zato što pored pjevanja imam i neke druge talente koje sam spremna da pokažem i vjerujem da bi moji nastupi zaista ostali upečatljivi. Ako je ovo ljubav, hoću da budem sama. Une, una, na. Kidam
očima svetlost dana, u venama bezbroj grama, tebe drama. Pišem po ruci slova tvog imena lepog odvratnog, boliš ispod kože. Ljubiš me pa me prodaješ, sve mi je ravno gotovo, sve je loše. Pa ne smatram da me je treme pojelo. Ne. A šta te razlikuje od Edite? Pa mislim da mnogo drugačije izgledamo prije svega. Ne govorimo o izgledu, muzički. Muzički? Pa ne znam šta mi je slično sa Editom. Pa ovdje je meni kao da si pokušala da budeš kao Edita. Interpretacija mi je vučena kao da želiš da budeš isto kao ona. Nema mi neke autentičnosti u tom tvom izvođenju. Volio bih da čujem još nekog, možda drugog izvođača. Znači da ova pesma ne postoji i da ti ja sad kažem evo ti ova pesma, da bi ti bila zadovoljna time. U smislu da to bude tvoja pesma. Ne. Ne. Ne zato što... Pa što si je pevala? Pa pjevam je zato što volim, ali nekako razmišljam da trenutno ovo što sada prolazi, da? Mislim ako marketinški posmatramo, ili tako? Okay. Ovo što sada prolazi definitivno nije ova vrsta muzike. Iskreno, ako sam anonimna. A pusti šta prolaziš, šta bi ti, upoznaj nas sa tobom. Nismo mi ovdje došli da se bavimo marketingom i ne znam čim. Pa ne, ja vam sad kažem šta bih ja pjevala u ovom trenutku, sada treba da snimim pjesmu. Šta? Pa ja bih pjevala nešto poput, ne znam, Teodore. Ajmo to. Pa daj Teodoru. Daj Teodoru. Daj. Jer on ima fabričku grešku. A čekaj, izvini. A sad vidiš, pevaš Editu, zvučiš kao Edita, pevaš Cecu, zvučiš kao Ceca, krećeš Teodoru, zvučiš kao Teodora. Ja ti kažem, upoznaj nas sa tobom. Trebaš nam ti ovdje. Tvoj... Tražimo tebe, tražimo nešto autentično. Okay. Tvoje ukrase, tvoj način. Ti pevaš, okej. Okay. Znači, mi ovdje ne kritikujemo tvoje pevanje. Mi samo tražimo... Samo pevanje, naravno. Hvala. Da, pa mislim, ja svakako u svojoj boji glas imam taj pisak koji vas vjerojatno asocira na Cecu i Editu, ali mislim, tako pjevam, što da kažem. Jasno, okej. Okay. Ajmo da čujemo onda Teodoru. Jer on ima fabričku grešku, on nekih 100 problema krije u smešku. On ima sve te pogrešne gene, on je jednostavno otrov za mene. Ali vidiš, Ljubavi, ovdje nemaš pesak, ovdje si malo nazalna ko što je Teodora. Kao ne znam, evo sad kao da mi nas dvojica, trojica treba sednemo da ti napravimo pesmu. Ja ne znam šta bi ti ja pravio. Ja isto ne znam šta bi ti napravio. Da. Pa dajte mi priliku pa ćete upoznati, da. Želim vam kažem. To djelo je najlogičnije, hvala ti. Hvala vam. Hvala. Da li sebe vidim u finalu? Pa hajde, bit ću optimistično i reći ću da. IDJ Show. Ja se zovem Sheila, dolazim iz Lukaca, ali trenutno živim u Staru, imam 22 godine. Pričaj nam nešto malo o sebi. Dala sam otkaz da bi bila ovdje. Tako... Uje! Gde? Dala si otkaz. Kome si dala otkaz? Konzumu. Dobro. Neka. Ajmo da pevamo kad smo već dali otkaz. Šta pevaš? Sorry o Teodori. Ajmo. Dala sam otkaz kako bi mogla biti ovdje trenutno. Ovo je ono što ja volim da radim, pa sad prošla ne prošla. Što ti smeta, što sam meta, bar 1000 tweetova, tagova i lajkova i raznih modnih klipova. Trče mi se šire poput urbani su mitova i story mi se gleda više od svih YouTube hitova. Sve to promenjivo, a samo je poveljivo. Moj broj, i to je neprocenjivo. Malo sam se prepala, naravno, ali... Ili imate vaš dolice nešto? Ne. Hvala vam svima. IDJ Show. Ovo je sve bilo loše, ovo je baš bilo loše. Znači, celu grupu ću X i neka mi ljudi ne zamere, ali stvarno ništa nije bilo dobro. Sa mnom je nova ekipa kandidata, ja ih ne znam, vi ih ne znate, zato evo jednog brzog testa. Kako bi pozvala publiku da bude uz tebe, da zapamte tvoje ime, talenat, kako bi se ti predstavila brzo? Ja sam Julija Mihajlović, imam 18 godina, odrasla sam u Nemačkoj i ovdje sam da uspijem u svom poslu. A zašto bi trebala publika baš tebe da prepozna kao najbolje kandidata? Ja mislim da imam poseban glas i po izgledu. Po izgledu, bravo. Ti? Zbog energije, iskreno, zato što sam jako otvorena i konstantno crpim i od drugih ljudi energiju i na osnovu toga radim na svojoj muzici. Tako da mislim da dosta ljudi može da se poistovjeti s tim što radim. Veraš da ćeš iskidati na stage-u?
Naravno, ne bi bilo to. Hajde da proverimo i kod vas u jednoj rečenici kako biste pozvali publiku da bude na vašoj strani, da vi budete njihovi favoriti. Ja sam Ivona Odicki, dolazim iz Prijedora iz Bosne i Hercegovine, živim u Beču i mislim da bi se istakla naravno po energiji i glasu. Ko ti je najgotivnije sa naše scene? Teodora, Sarajevo, dakle, Vita. Možda neki duet sa Teodorom ako dođeš do finala, bilo bi strava. A ti? Ja volim izazov. Smatram da mogu da doprinesem savremenoj muzici. Svojim znanjem. Pa, slušam R&B, slušam pop. Slušaš volim relju. Slušam i rap, volim relju, da. Recimo to. Volim relju, da. Recimo. Hajde da idemo onda u studio da proverimo da li će kod relje i kod njegovog tima ovo upaliti. IDJ Show. Ćao ljudi, zdravo. Kako ste? Dobro, dobro. Dobro, dobro. Brat moj, izvoli. Moje ime je Mihajlo Ivković, imam 21 godinu, dolazim iz Smedereva i student sam na Fakultetu savremenih umetnosti. To ćeš da nam pevaš, brate? Svoju autorsku pesmu pod nazivom Laži me. Pisao sam? Pisao, radio muziku, dva drugara su mi pomogla oko aranžmana i miksa i mastera. Respekt. Hvala. Respekt, pajma. Moja autorska pesma ne mislim da je bolja od bilo čije. Laži me, radi mi sve što nikad nisi pre. Ja gledam te dok gola skidaš se. Budi mi dama za noć, više ti ne treba on. A sada samo, samo laži me. U tvojim rukama sam izgubljen. Gledam u tvoje usne lažljive. Na vratu mi je tvoj dah, mokra je izbija strast. Pređimo sada na stvar. Postoje tu i umor, ali ne želim sad da tražim izgovor u tome. Putovao sam iz Smedera, vozio sam auto i verovatno i zbog puta, ne znam. Da, pa dobro, kad nastupaš, putuje se nekad i po 7-8 sati, da, 9 da, jasno, sati. Jasno, znaš, naravno, to je... ne tražim izgovor. Ali... Ti kažeš u pesmi, kažu da je momak loš, što si loš momak? Deluješ mi kao mnogo dobar momak, brete. Nikako mi ne doliš kao momak ko loš. Ko kaže da si loš Nisi momak? Nisi me ubedio da si loš momak. Dobro. Eto, volim da volim malo taj nightlife, volim izlaske. Volim da se družim, ne znam kako da sročim to, a da ne bude bezobrazno mnogo. IDJ Show. Ćao, ja sam Julija, imam 18 godina i dolazim iz Beograda. Šta si od naših odabrala? Soba od Edite. Ajmo Soba od Edite. Na našim prostorima fali R&B i pop muzika, kao na primjer u Americi, i ja mislim da ja to mogu da donesem. U sobi gde... U sobi gde sam spavala, la, sve iznova sam sanjala, la. Noći nabrajala, umesto stajala, obraz sam kaljala. Ma pusti me na minut ili dva. Samo pusti me da uhvatim dah. Sad nemam gde, gubim te, a razum vlada pa padam ja. U sobi gde ko mala, la, la. Na isto mjesto ko sam spavala, la. Na iste priče tvoje padala, la. I naivno se nadala, la. Tebe vidim u finalu i u drugom krugu. U sobi gde sam plakala, la. Sad smo već u fazi gde neko treba da nas digne energetski. Ovo je bilo dosta korektno pevački. Ali kao nije, kao ima ona vokal, nego daj reci nešto. Priči mi malo o sebi. Evo, ja mislim, iskreno sam rođena za ovaj posao. Dobro. Muzika je jedina stvar koja mene zanima. Dobro. Koju najviše volim na svetu i jednostavno mi je to jedini put koji vidim za sebe. To je za početak dovoljno. I ovo je bilo dosta pristojno. Hvala. IDJ Show. Ćao, ja sam Amna Alibjegović, imam 20 godina. Ono što razlikuje mene od ostalih kandidata je to što sam otvorena, ne krijem ko sam i iskreno ponosna sam na to. I spremna sam da griješim i spremna sam da se ljudi suosjećaju sa mnom i da nekako proživljavaju oni moje, ceo ovaj moj put kroz koji sad prolazim. Šta bi da nam pevaš? Od Nikoli je o bivšima. Okej. Okay. Hrabro, a? Dobro. Super, ja volim tu pesmu. Pa volim i ja. Ja volim i tu ženu. Znam. Ajde. Hteo si da gledaš kako propadam, ali to što vidiš sad ti se ne dopada. Sa mnom imao si mnogo boljih dana, žalim slučaj, ali sad sam srećna sama. Bravo. Dobro ti se čini da je za mnom pomama. Najsad je. Tebo prođem i za leđa čujem o mama. Dobro je. Sad zovu lica neznana i znana, a ti tražio si mi milijumana. Aj, aj.
Mislila sam da si ti baš taj. Brzo biraj, a dugo sekaj. Kakav je bez mene osjećaj. Mislim da je Relja upisivao prilično pozitivne komentare da sam pevala. O bivšima sve najbolje, jer posle njih mi ide najbolje. A oni meni najgore, šta će kad mi sebe ne vole. O bivšima sve najbolje, jer posle njih mi ide najbolje. A oni meni najgore, šta će kad mi sebe ne vole. Kad ne Ah, bravo! Hvala lijepo. Sviđa mi se, jesi ti zadovoljna? Pa da, jesam. Malo kad si zanela, si falšnula u onom drugom refrenu. Da, malo da. Malo da. Mnogo, jako odem, mislim, neće izgovoriti, možda da, mogu je bolje. Ma nevažno si izgovori, ali energetski bilo okay, dobro, da. Nisi zvučala kod Nikolija, meni se ovo vrlo dopalo, ne znam šta vas zove se me te kažete. Dopalo si mi se celokupno. Sviđa mi se koncept. Ranije takmičenje u kom sam bila je malo drugačijeg tipa, ovdje mi se sviđa što se traži svežina, traži se nešto novo, traži se da svako predstavi ono što jeste, a ne da se uklapa u neki kalup kako takmičenje traži, nego baš moraš da budeš ono što jesi i poseban. IDJ Show. I like that energy. Zdravo svima, ja sam Ivona Odicki. Za sebe smatram da sam stiljiva, pomalo. Stiljiva sam od kamera, ne od upoznavanja drugih ljudi u tom smislu, ali od kamera malo. Šta ćeš da pevaš? Ja sam isto izabrala Sobu od Edite, ne znam da li je to problem. Pa... Nije problem, zašto bi bio problem? U sobi de... U sobi ne sam plakala, la, sve iznova sam sanjala, la. Noć je nabrajala, umjesto stajala, obraz sam kaljala, ma pusti me bar minut ili dva, samo pusti me da uhvatim da, sad nemam de, gubim te, a razum vlada pa param ja. Pa nešto što me najviše razlikuje od drugi je upravo moj glas, koji mislim da je poseban, moja boja glasa, tako da to je nešto što me razlikuje najviše. U sobi reko mala la la, na isto mjesto ko sam spavala la, na iste priče tvoje padala la, i naivno se nadala la. U sobi reko mala la la, na isto mjesto ko sam stradala la, uvek na tvoje strani stajala la, sano svoju sudbinu sam slagala. Zaista nisam očekivala da će show biti ovakav, stvarno mi se svidjelo kao i žiri. Pa bilo je drugačije. Da, drugačije. Imaš svoj fazon, imaš svoj pečat. Bilo je autentično. Eto ga. Hvala tebi. I hvala svima. IDJ Show. Ovog puta Vajva i ja smo zajedno u Green Roomu. I tu su se nama tri prelepe devojke. Ali ja ću odmah morati na početku da prepustim Vajvaju reč, zato što znam da će jako uživati u razgovoru sa njima. Jo, hvala ti Danice, kako si ti divna. Ja ne mogu da verujem da si meni dala reč. Želiš. Ovo je prvi put da Danica bude u fazonu kao e, evo tebi, kao evo ti reč, kaži nešto slobodno. Šalim se. Ovako, ja da sam coach, ja bih vas iskreno sad sve odmah ovako pustio da prođete dalje, ali nisam coach, šta da radim. Ali zato baš tebe hoću da pitam, zašto ti misliš da bi trebala da prođeš u sljedeći krug? Pa zato što vjerujem da dobro pjevam i da bi bar trebalo u ovom prvom krugu proći i vjerujem u sebe. Da. Čujem po naglasku da si iz Zagreba, baš mi je drago da si došla ovdje. Koliko ti je trebalo da dođeš? 3,5-4 sata. Dobro, to nije toliko puno. Da. Nadam se da ćeš stvarno da iskidaš tamo, hoćeš? Hvala ti, budem. Kako se ti zoveš? Andrea. Odakle si? Iz Šibenika. Iz Šibenika. I kako je tamo? Super, sunčano, lipo, vedro. A ti tamo najbolje pevaš? Tamo najbolje, ja. Jel si pevala negdje ranije tamo ili si nastupala negdje? Nisam. Ne? Ovo ti je prvi put? Prvi put. Trema? Nije prvi, ali je trema. A ruke malo da vidimo, ti se tresu. Ima malo. Samo da vam kažem, opušteno, pošto znam da on sada ima veću tremu nego vas trim. Ne, ja sad imam tremu zato što su tri devojke, ne znam... Četiri, dobro. Danicu ne računam kao devojku, nju računam kao lepšu vojiteljsku polovinu, zato što je ona moja nevjerovatna suparnica u ovom kriminalu. Kako se ti zoveš? Una.
I odakle si ona? Iz Kragovica. Iz Kragovica? Da. Znam dosta ljudi iz Kragovica. Zapravo, jednu prvu pesmu koju sam napravio bila u Kragovicu, ona TikTok poznat kao. Da, znam. Okej, divni ste. Želim vam stvarno puno sreće i ajde sad, ajde, molim vas, želim sa Danicom nešto nasmo da popričam. Mislim da bi... Izvolite na sljedeću devojke. Hvala. Ajde. Ćao. Srećno. Ćao. Nadam se će ove devojke da prođu i baš navijam za devojku iz Kragovica. Nije da je moj favorit, ali baš volim Kragovac. Jedno čekamo da ih vidimo. Vidimo se. Ja sam Una Stefanović, imam 17 godina i dolazim iz Kragovica. Za ovo takmičenje sam se prijavila kako bih ostvarila svoje snove. Prišao je opijen, samo da me dobije, a čiste krvi znam, morao bi da stane. Moje blede kopije, tu su da ih odbije, da moje usne otvore mu rane. Sve je bilo jasno, noćas kada zvala sam. Ne znam da li vidim sebe u sledećem krugu, ali naravno, voljela bih. Vidi, kad si na sceni, Dušo, gledaš, nabila si pogled, sve vreme ti je pogled ovde, ne znam koga se stidiš. Nismo valjda toliko strašni. Sve vreme ti je pogled ovde, stisla si se, navela si tri talenta koje imaš, pusti se, sve je cool. Jer ne mogu čujem pesmu da li je dobra. Da, ima nešto za... Pustila glas, čini mi se kao da ti je ima nešto zanimljivo. Ima nešto zanimljivo, ali si toliko stidljiva da ne mogu da dođem do toga. Ali evo, reći ću ti, voleo bih da smo u studiju sada. Pa da vidimo gde smo. Ja bih. Čak i stidljivo je zanimljivo, ali ne trpi bina da ti je pogled, ne trpi bina da ti je pogled zakucan u pod. To je to, ništa. Ivke, Đole, lepi ljudi, gledaš na njih. Sve u redu. Šta bi bilo da sam ja tu bio sa 17, to ja sebe nekad pitam dok pričam sa vama, razumeš? Bilo mi je jako zanimljivo. Žiri je bio jako zanimljiv, bio jako prijetan. Ja mislim da je baš IDJ mesto gde mogu da ostvarim svoje snove. IDJ Show. Ja sam Natalija, dolazim iz Zagreba. Zdravo Natalija, pozdrav za Zagreb. Oj, Đorđe, ja sam Nedovo Ivan. Kako si? Dobro, vi? Evo, dobro. I sad ćemo da probamo da budemo glasniji. Bože. Kako si? Kako je u Zagrebu? Hladno. Hladno. Ali tu je hladnije. Pevaćeš nam šta? Pevaću vam Melek. Duboko u sebi vjerujem da ja mogu uspjeti, da mogu biti zvijezda i to mi je i moj djevojački san. Moj si lom, moj si slom, moj si brodolom, ja u tebi sve sam našla. Moj si, moj savršen greh, neću, ne želim da stanem ja. Zagrlim te, a ti bi da odeš odavde. Moj si, moj melek, moj bog. Kako da pomerim s tobom kraj? U oči dok gledam te sad, ko dete u porušen Nemam šta da kažem, pevanje kida, da znam glasno, sad koju bi ti pesmu pravili, ne znam, ali možda dođemo do toga. U ovom šovu mislim da ću imat konkurenciju, ali ja se ne bojim konkurencije. IDJ Show. Ja sam Andreja Radović, dolazim iz Šibenika, imam 28 godina, profesorica talijanskog jezika, bavim se glazbom. Mislim da sam odabrala pravu pjesmu za večeras i donijela sam svoje violončelo i mislim da će mi to donijeti sreću i pomoć mi jer tu se snalazim. Poznajem se dobro, srce kuca sporo kada odeš ti kod nje. Duša hladna, suza na vrat pada, tražim te, a nisi moj. Moj živote, nekad bio si. Kada neko pita za tebe, ja ću plakati. Moj živote, nekad bio si. I dan i noć u mojoj tužnoj muzici. Eto, i baš mi je žao, baš ono, ta razočarana malo.
Ok, ja mislim da tebi jako stalo se čuje tvoja muzika, ali tako? Da, jako. Da, to se osjeti i nekako mislim da si sebe sputala sa tu raznoraznim stvarima kojima si htjela da nam pokažeš da znaš i da sviraš i da peva. Gomilu nekih stvari koje su te sputale, mi zapravo nismo došli do toga kako ova pesma može da zvuči. Ali da si uspjela da nam pokažeš da si talentovana i kreativna, to da. Hvala, to mi je drago. Showtime, idemo, sljedeća grupa. IDJ Show. Green Room, Green Room. Nikad ne znamo šta će da se desi, šta će spektakularno novo da nam donesu ovi novi takmičari, ali ja mislim da ova grupa jeste posebna za sebe, zato što sad imamo dve devojke i jednog dečka, koji je zapravo reper, i sad ćemo da vidimo šta će oni nama da kažu. Ajde ti počni prvi, da vidimo šta ti tu umeš da nama ispričaš ovdje. Ko si ti? Ja sam Matija Gogić, imam 17 godina, dolazim iz Novog Sada. Dobro. Bavim se muzikom, pišem tekstove, to mi je profesija. I meni. Šalim se. Nemoj da lažeš u kameru. Da, nemoj kao da lažeš pred kamerom. Rapujem. Šta ti to nama danas spremaš? Znači autorsku pesmu? Autorsku pesmu spremam. Ja sam pisao tekst, Matrica je sa YouTube-a, ali mislim da će to pokide. A ko si ti, ajde predstavi nam se? Ja sam Ana Šojić. Ti si Ana Šojić? Da. Znači, Bela lađa. Da, da, da. Jako mi je drago da mogu da pričam sa nekim tako koji ima i sa iskustvo u glumi. Srećko Šojić. Srećko Šojić? Da. Šta ti to nama danas ovde? U stvari, ajde prvo ovako da te pitam, da li imaš tremu? Čujem ti malo da ti drhti glas. Da, imam mnogo veliku tremu. Ali imam jedno pitanje. Ali si ti kao sad pre ovog snimanja hvatala neke školjke i onda si stavljala bisere tu? Da, da, da. U kočiju. Da, evo, da. Možete da pogledate. Sviđa mi se, ne, stvarno, uvek neka devojka koja dođe ovdje ima uvek zanimljiv eyeliner, izgled, šminku, uvek gađate tu neku kao pravite i ono scenski da izgledate drugačije od svih. Da, ovo sam jutro se eksperimentizala. Hajde da posvetimo malo vremena i tebi. Reci mi, kako se ti zoveš, odakle dolaziš? Moje ime je Valentina, dolazim iz Arilja, imam 26 godina i nemam šminku. Valentina, to je isto možda bude sjajan izraz na sceni, dakle pokazuješ neku prirodnost. Što je sjajno. Reci mi, kako ti se dopada tvoja grupa? Pa dopada mi se, mislim, onako cool su likovi, slatki su, nadam se su tako i talentovani i evo, čekam se, družimo na sceni. Nema treme? Malo. Malo, okej, okay, to je sve okej. Okay. Hajde da vas ispratimo sada na stage i želimo vam sreću. Hvala. Držimo pike. Hvala. IDJ Show. Zovem se Matija Gogić, dolazim iz Novog Sada, imam 17 godina. Predstavljam moju autorsku rap pesmu. Okay. Pa mislim da stvarno imam poseban način repovanja, da imam posebne tekstove, da možda moji tekstovi bude neku posebnu emociju i da je sve to nekako unikatno. Budim se, mislim na sutra, tako i sljedećeg jutra. Da li sam zapravo budan, kako da istrpim udar, sudar u glavi, težinu na leđima. Cilj je još veći od svemira, konstantno sam bežao od nemira. Dani mi prolaze, opet se nerviram, belila nema da obrišem juče. Kako da nastavim, prošlost me vuče, sve ono što sanjao sam bilo je tuđe. Sećanja koja si stvorila muče, ej, ne kapiraš to, kako da klinac već osjeća bol. Previše mislim pa ponavljam lom, jer je sve što sam voleo nestalo skroz. Ustao opet pa dotako dno, dao ti godine zašto sam loš. Najveći brat meni zaboje nož, za svakog butrnju sam išao bos. Ispred je zlo, nema nikoga iza, jer svako te pre ili kasnije izda. Taj prelaz između deteta i muškarca, taj nagli prelaz koji se događa, to je nešto što me inspiriše i eto. Ikono neuspeha, čekam ono vreme kad ću da vam budem uzor, face da vam vidim vreme. Teret nosim godinama, takve sam ja sreće, ne znaš kako je kad to što voliš tebe nikad neće. Ne znaš kako je kad ulicama slonjeni ideš paške, svako večer da te viju demonite i greške. Vreme teče pa je neuspešan sam, kako anđeli da leče kad je nepopravlji kvar. Šta je ostalo od svega kad ovako ide dan, si su uvek oko mene, ali na kraju ja sam sam. Bravo, brate. Šta te najviše povredilo u životu, brate? Ljubav, vreme. Neke okolnosti. Onda i ta ljubav neka nesrećna, nesuđena, koja me dosta povredila jer teško prihvatam poraz. Vidim. I ali sve sam odlučio to kroz muziku da ispolim da bi mi bilo lakše. Okej, okay, znaš šta mi je zanimljivo? Zanimljivo me što sam, ovo što ti sad radiš, tako sam ja počeo. Znači ja sam isto takve stvari radio i ispovedao se na traci sa 13 godina, 14, 15, 16, 17. Jasno ti da ovo što radiš nije mainstream. Jasno mi, ja bi to mogao čak i da pretvorim
i u mainstream, ali sam sad teo da pokažem taj neki skill, možda veštine u lirici, menjanju flow. Iskreno, brate, rekao si tekst da, da, kao, da ti je vrlina pisanje, jeste, da. Ali isto tako izvedba ti je na mestu, emocija ti je na mestu, svašta nešto je na mestu, zreo si, svestan si, kažeš da si ispao glup, stojiš kao pametan dečko sada ovde, tako da... Što se tiče mene, brate, sve pohvale. Da, vrlo, da vrlo, vrlo samosvesno, lepo. Sad, da li je to dovoljno za nešto što nama treba u tom smislu komercijalno mi je pitanje, ali mislim da je dobro da se čuje jedan ovakav glas i mi ćemo se negde potruditi da još nešto što ti imaš da kažeš se čuje, jer je zanimljivo. IDJ Show. Moje ime je Valentina, imam 26 godina. Živim u Beogradu, inače sam iz Arilja i pevam Meditu Slobodno me rani. Uh-huh. Uvek sam takva, idem 100% kroz sve. Ovome se nisam nadala da od mene metar stojiš ti. Noćima te budna sanjala, dok u jastog vrištem fališ mi. Sad smo tu kao nekada, sve reči su začutale. Aj, Valentina, saberi se, znaš ono, nemoguće je. Te posle toliko godina, srce me opet izdaje. Baš sam zapanjila samu sebe, ali dalje ne mogu da verujem. Ne znam, zanimljiva si mi, ali ne mogu sada pohvalim pevanje ne znam koliko. To ne mogu da uradim, ali mogu ovako da kažem da si... mi zanimljiva. Tako da ćemo uzeti to u razmatranje. To da. Hvala. IDJ Show. Ćao, ja sam Ana Šojić. Imam 21 godinu, dolazim iz Čačka i živim u Beogradu, ovde studiram. Večeras ću pokazati, pre svega, da sam zanimljiva osoba ako ništa. I tu neku možda moju specifičnu boju glasa, a da li ću proći u finale, iskreno, ne nadam se tome, ali kada bi se to desilo, bilo bi super. Moj su nakit, ruke tvoje oko vrata. Puni bulevari mi nameti aparata. U više navrata, pilo se do sunovrata. Budi mi nagrade, noć kad nas savlada. Moj su nakit, ruke tvoje oko vrata. Puni bulevari mi nameti aparata. U više navrata, pilo se do sunovrata. Budi mi nagrade, noć kad nas savlada. Pucaju srce me takle di kroz se. Svaka tvet ne pareš meni ko... Samo prikaži mi snove, sve kao na slici je. Sviđa mi se džemper, sigurno ko luči je. Iskreno mislim da neću proći u finale, ni u drugi krug. Zaista trema me, zaista, kao što sam rekla, poljuljala, tako da ne verujem iskreno. Ukloni mi pritisak, hajde dođi sa mnom na moj znak. Rokaj sad, ajde! Moj su nakit, ruke tvoje oko vrata. Puni bulevari mi nameti aparata. U više navrata, pilo se do sunovrata. Budi mi nagrada, noć kad nas savlada. Nije ono što sam ja očekivala od sebe, ali eto. Pojela te trema, a? Mnogo. Hoćemo jednom na suvo refri ili misliš da će ti to biti još teže? Moj su nakit, ruke tvoje oko vrata. Puni bulevari mi nameti aparata. U više navrata, pilo sve do sunovrata. Budi mi nagrada, noć kad nas savlada. Ima nešto zanimljivo, ima svašta stidljivo, tako da vidjet ćemo. Da, malo si se postidela što bi rekli. Ali suštinski nemaš čega da se stidiš. Kažem da si izgubila hrabrost, ali... Ali si je skupila. Ali je izgubila sam. Ne, ali malo skupila si hrabrost, došla si ovde danas. To je veliki korak za mene. Nije lako. Dobro je da si probila led s nekim takmičenjem svakako. Ne, mi, ne bi ni meni bilo lako na pravima. Hvala, ljudi, bili ste hvala. Super. Hvala. IDJ Show. Stigli smo do kraja druge audicije gde je Relja bio IDJ coach zajedno sa svojim timom, je izabrao svoje favorite. Hajde da proverimo samo sad za kraj, Đole, Ivke, kako je vama bilo i hvala vam na vremenu i trudu. Ludilo, iskreno ludilo. Ja sam prijatno iznenađen nekim ljudima, ima svega i svačega, malo smo se ovdje lomili ko je kome favorit, da. Ali smo uspjeli negde da se pohvatamo, da, ne znam. S obzirom da je bio veliki broj kandidata, nije bilo lako napraviti neki uži izbor favorita, ali jako puno je talentovanih. Ti neki favoriti su... U koverti, koju će Relja sada nama to predati.
Čije su ruke sigurnije? Mislim da bolje meni, mislim da bolje meni. Brate. Nekako mi uliva više poverenja, nemoj se ljutiš. Nije cool, nije izvoli, cool. Tu su naši favoriti za danas, tako da eto. Tvoj utis je relja? Moji utici pa sliču kao i njihovi. Vrlo sam iznenađen, bilo je tu dosta dobrih kandidata, bilo je neki koji se nisu snašli da li zbog treme ili talenta, ali je bilo dosta dobro i mislim da nas čeka dosta zanimljiv show, da je ovo tek počelo. Ali bi ja bih hteo samo da napomenem da zapravo to nije kraj, da ste vi samo odabrali možda nekolicinu najboljih favorita i da zapravo vi kao možete da odlučite ko će zapravo možda da ode dalje, tako što ćete njega da bombardujete na društvenim mrežama, pogotovo na Instagramu, on tamo ima onu verifikaciju relja i on je super tamo. Super. Odgovorit će vam svima i jedva čeka da vam odgovori svima. Jedva čeka, ili imaš ti verifikaciju? Imam. Eto, onda odgovaramo i ti i ja. Hvala vam još jednom na vremenu i na trudu. Mi se vidimo za 7 dana u 20 časova na mestu gde su sedeli Relja i Teodora, bit će producent, muzički producent koji je napravio velike hitove, a to je Darko Dimitrov. Ćao ljudi. Meni je Teodora dala kovertu. Baš sam srećan zbog toga.